Dobar dan, gledate emisiju Posle ručka i danas pratimo najnovija dešavanja na Kosovu. Naši ljudi su i dalje na ulicama. Prisutno je pojačano prisustvo i jedinica KFOR-a i Albanaca u raznim uniformama. Grozni su snimci, dakle i maršira se kroz grad. Imamo i snimke koji su još od petka promene zastave na srpskim opštinama. Naš narod je i dalje, tenzija je naravno pojačana, ali i dalje se drže do nekog srpskog nivoa i NATO. Do te mere se ide. Obratio se Lavrov, možda je to ono čime treba početi emisiju, koji je rekao veliki prasak sprema se u centru Evrope. Lavrov je otkrio kakav je stav Kremlja o najnovim nemirima na Kosovu. Tamo je situacija alarmantna. Treba nam geopolitičko rješenje. Situacija oko najnovijeg zaoštravanja sukoba Srbije i Kosova je alarmantna i izgleda se sprema veliki prasak u centru Evrope, izjavio je danas šef ruske diplomatije Sergej Lavrov. Velika eksplozija se sprema u centru Evrope upravo na mestu gde je 1999. godine NATO izvršio agresiju na Jugoslaviju, kršeći sve zamislive principe Helsinškog zakonskog akta i dokumenta OEPS-a, što je još jednom naglašavao da je ono što se danas dešava u svetu potrebno geopolitičke prirode i da je potrebno novo geopolitičko rješenje. Kada je reč o Evropi, potrebno je obezbediti jednaku i nedeljivu bezbednost za sve zemlje, što bi značilo da ni jedan blok, kako je rekao, ni NATO nema prava da zahteva dominaciju u tom delu sveta. Sa nama je danas gospodin Veselin Dželetović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Pokazali ste mi snimke na telefonu privatne sa Kosova i sa Metohije. Kakva je atmosfera? Videli smo sve i pripadnike međunarodne policije, videli smo i naše ljude. Do sukoba nije došlo i čini mi se da neće biti eskalacija obzirom na raspoloženje, ali neće se ni završiti tek tako. Pa naš narod je svoj na svome, znači na svom ognjištu su, na svojoj djedovini, istajni u nameri da tamo i ostanu. Mi smo kod vas u emisiji baš prošli put i očekivali da će sve to desiti. I upravo smo preporučili da se tako i ponaša srpski narod. Mislim, oni bolje od nas. Svi znaju tamo kako treba da se ponašaju. Znaju da će oni morati da odu. Odatle, to je okupirani deo srpske teritorije. Oni imaju veliki problem s tim što su sve te opštine etnički čiste. To su sve Srbi koji žive u njima. Ne možete vi doći pokazati jednu bahatu silu i reći ovo je država Kosovo, da pokažete neku svoju državnost. Ono što boli u svemu tome najviše je što su svi garantovali kao i uvek. Mi Srbi ispadnemo nekako naivni. Svi su garantovali da se to neće desiti. I kada se to desi, onda oni kažu pa dobro, nismo mu mogli ništa. Nismo mogli da ga kontrolišemo. Gospoda, ako vi ne možete da ga kontrolišete, ima ko može da ga kontroliše. On je već bio u srpskim zatvorima, i veoma dobro se zna šta bi se dogodilo u slučaju da krene na srpski narod dole. Srpski narod zna da odgovori. To su izuzetno hrabri ljudi koji su, kažem, na svom i koji nemaju više kud nazad. Oni sada moraju da se brane. Ono što ja, na primjer, ne znam i mnogi u Srbiji, podrazumevam da je Kosovo i Metohija srpska zemlja, ali pričam u drugim delovima Srbije, ne znaju mentalitet Šiptara. Ne znaju te ljude kako reaguju. Ti ljudi koji žive dole, oni znaju s kim imaju posla. I, na primjer, kada oni su to uzeli na silu, uz pomoć bezbednostnih snaga koji nisu uopšte smele da budu tu, koriste iste priče kao i, na primjer, Oluja i Bljesak. Oni su napali zone zaštićene Ujedinjenim nacijama. Kosovo i Metohija je protektorat Ujedinjenih nacija. Znači, jednostavno znaju da to ne sme da rade, a rade. I oni nama posle kažu, ovi njihovi koji ih čuvaju, to je faktičko stanje. Nije to faktičko stanje. Faktičko stanje će biti kada se oni povuku odatle i kada se vrate. Mi gledamo snimke, na primjer, KFOR-a koga su tu sad namerno postavili. Znate, Rosa se povukla i oni ušli su u zgrade, a ispred su stavili taj KFOR. I kad pogledate uniforme KFOR-a, mi laici iz Srbije uže odavde, mi vidimo da su to američki vojnici. I to je ono što mi znamo. Ali ljudi sa Kosova i Metohije znaju veoma dobro ko su ti američki vojnici. Znaju da je u dugim cevima koji oni imaju, da je metak 5,5
šest kalibara, mali kalibar, lutajuće zrno, nehumano oružje. Znaju da su kod Nemaca gumeni meci, jer oni su to iskusili na svojoj koži. I oni veoma dobro znaju kako da se ponašaju sa tim ljudima. Ono što mi treba da uradimo je da pokažemo tu jednu našu veliku podršku. Kako se to radi, gospodine? Pa evo kako. Evo mi od petka pričamo o tome, ali nemam osjećaj da im pomažem. Evo prvo vama da kažem, lično vama, jedno veliko hvala. Jer ovakva emisija je retka u Srbiji. Vi tom narodu niste svesni šta činite dole. Ne da blagodelujete, nego vi šaljete njima reči i utehe koji kažu ljudi niste sami. Ima nekoga koji još misli o vama. Ima nekoga ko neće dozvoliti da vam se bilo šta teže, ne daj Bože, desi. A ja mislim da 2/3 Srbije misli upravo ove reči koje vi izgovarate u vašim emisijama. I upravo je to ta, možda na vama izgleda mala ta podrška, ali njima je to nešto neizmerno tamo. Ajmo onda ovako. Ja ću sada emitovati, da, naravno, da ja mislim i više od 2/3 misli na vas, ali ide ova priča i situacija u kojoj ste vi ide mnogo šire od toga. I neću vam pustiti snimke ni iz Republike Srpske, ni iz Crne Gore odraslih koji danima pričamo o tome. Pustit ću vam nešto mnogo značajnije. Ovo su kadrovi maturanata iz Kosovske Mitrovice i iz Podgorice. I klinci, čestita vam maturu i pogledajte, namerno nisam stavila ni jedan grad u Srbiji, namerno sam stavila Srbe iz Kosovske Mitrovice i iz Podgorice da vidite kako se ove nedelje i ovih dana slave maturski dani. Ali stvarno, za sve ljude naše sa Kosova i Metohije, evo vidite, sve generacije stvarno misle na vas, vidit ćete to i kasnije. Ono što me brine, sa nama je Igor Brunović, narodni poslanik i predsednik u ovoj emisiji čuvenog udruženja Naša Drina. Ne moram da podsjećam, to je ono udruženje koje pomaže svim onim nesrećnim ljudima koji par puta mesečno dolaze u ovoj emisiji, jer niko ne vidi i nema nameru, nepravdu i nema nameru da im pomogne. Prvo da vam se zahvalim na svemu što ste do sada uradili za sve te ljude iz Srbije koji su došli u potpuni ćoršok, životni, materijalni, zdravstveni. I onda da vam postavim pravo pitanje, suštinsko, skupštinsko, a to je gore mreže, ljudi pričaju, televizije neuporedivo manje, a u Skupštini, da li je ovo pitanje, ja mislim da zahteva vanrednu sednicu i jednu odluku na nivou Narodne skupštine, šta i kada treba da radimo, ili je borbena gotovost naše vojske dovoljna i sad treba da mirujemo? Svakako, Jovana, prvo da se ja zahvalim vama, zato što uz pomoć vaše emisije i vaše televizije, ta neka naša pomoć koju odvajamo, svi naši aktivisti i članovi naše Drine i simpatizeri koju uspemo da odvojimo, zahvaljujući vama dođu u prave ruke. I to je zaista za svaku pohvalu i uvek smo tu da sarađujemo s vama i da sprovodimo te akcije. A što se tiče Narodne skupštine, ne znam šta bih vam rekao iskreno, već smo imali, čini mi se, dve sednice koje su se završile tako što kao da nisu ni bile, iskreno da vam kažem, tako da ne vidim s čemu bi donela ta treća sednica. Imamo tu neku, da kažem, prozapadnu opoziciju koja a priori protiv svega, imamo tu neku pronacionalnu, da kažem, prodesničarsku struju opozicije koja sa kojima se negde u nekim delovima može i dogovoriti oko nekih nacionalnih pitanja, ali opet tu politika odradi svoje. Onda imamo nas, da kažem, vladajuću koaliciju koja opet gleda da ne napravi neki suvišan potez ili ne načini opet neku štetu tom narodu. I kao da se nekako vrtimo u krug, iskreno vam kažem, i ne vidim da se u Narodnoj skupštini Srbije može doneti nešto što bi u ovom momentu bilo od posebnog značaja. Rekao je gospodin Dželetović da njima znači i sama ideja i bilo koja vrsta dokaza da mi zaista mislimo na njih. Možda su te sednice upravo tome služe, da ne vide da su jučerašnja vest, senka manje bitni od bilo čega drugog. Možda im baš to treba, da čuju da se u Srbiji na tom nivou ipak o tim ljudima raspravlja. Pa naravno i prvaci, da kažem, Srpske liste i ostalih na Kosovo i Metohiji Srba budu prisutni na svakoj toj sednici, to ste imali prilike da vidite i može se tu zaista čuti i da kažem, reči podrške u svakom slučaju od svih. Mogu da vam kažem da tu, što se tiče
u smislu govora, u smislu nezavisnosti Kosova ili potpisivanja bilo čega što bi dovelo do toga, apsolutno u tom delu postoji potpuno jedinstvo. To ja mislim da ne postoji od 250 narodnih poslanika ni jedan koji bi podržao to. Tako da, što se te podrške tiče, ona sasvim sigurno neće izostati. Što se drugih podrške tiče, evo, na primjer, mi u Srbija šumama imamo 98 radnika na Kosovu i Metohiji, trenutno. A smem ja onda da kažem, dakle, pre godinu ili dve godine obeležavali smo za neke mlade ljude, smo mislili da oni ne znaju da su se neka deca na Kosovu igrala kod reke, kupali se i da su pobijeni. Među njima je preživela jedna devojčica koja je pogođena u noge. Ta devojčica je sada devojka i u jednom razgovoru u kojem je prisustvovao i predstavnik naše Drine, pitao je i Šala, kad ćeš da se udaš, ima 20 i nešto godina, već je devojka. Ona je rekla, čim nađemo posao, ostaje nam se tamo i ja moram da vam se zahvalim, dakle, da bi ubrzali udaju i napravili svadbu. Ona je dobila posao u Srbija šumama i stvarno je bilo venčanje vrlo brzo, pa ću i u tom kontekstu da pomenem vaše udruženje. Sa nama je Andrijana Arnautović, član predsednika kolegijuma Srpske radikalne stranke. Dobar dan i dobrodošli. Vrlo je nezgodno vreme da, osim medijski, nemate puno učešća u ovim događajima na Kosovu i Metohiji. Sa druge strane sam sigurna da vaša stranka ne miruje po tom pitanju. Na koji način se raspravlja, šta se predlaže? Dobar dan, Jovana, vama i svim vašim gledaocima. Hvala na pozivu. Pa evo, ja bih za početak istakla da su Kosovo i Metohija izvorište i duhovna vertikala srpskog naroda i sve ono što se danas događa na Kosovu i Metohiji, ali i što se događa godinama unazad, sva stradanja srpskog naroda i ta naša teška i izazovna istorija bude strepnju i strah u srcima svakog srpskog radikala. Ja sam uverena da je tako i u srcima svakog poštenog Srbina i u Srbiji i u srpskim zemljama. Ali vidite, spočitava nam se da mi sedimo po kafićima, pijemo kapućino i pričamo o Kosovu i mogu vam reći da mi nije prijatno kada to čujem od ljudi sa Kosova i Metohije, jer se prepoznam. Da, ja sedim možda ne u kafiću i u redakciji i u kući, pijem kafu i pričam o Kosovu. Je li to zaista maksimum koji sada možemo da uradimo za te ljude? Apsolutno nije. Dakle, ja bih samo istakla činjenicu da mi treba da znamo sa kime imamo posla na Kosovu i Metohiji. To je albanska nacionalna manjina i oni u svem ovome, dakle, nisu sami. Oni imaju podršku Zapada, imaju podršku zemalja članica NATO pakta, imaju podršku Evropske unije i oni su, dakle, jaki samo u tom slučaju. Kroz istoriju, dakle, ja bih podsjetila da su na Kosovo i Metohiju Albance doveli Turci. Oni su bili njihove udarne pesnice u teroru. Ali to se ni danas nije promenilo. Mi pratimo izbore u Turskoj. Mislili smo da će promenom predsjednika možda biti promenjeno nešto po pitanju finansiranja Albanaca sa Kosova od strane Turske, ali evo, ni do toga nije došlo. Dakle, nama to trenutno ne menja situaciju. Oni i dalje finansiraju, šalju na oružanje, poklanjaju na oružanje, a mi to ne sprečavamo, čak jačamo neke prijateljske odnose s Turskom. Važno je istaći da je Turska jedna velika regionalna sila koja i tekako hoće da se pita u regionu. Ono što je važno da je pobedom Erdogana ta politika okretanja prema NATO paktu zaustavljena, znači ovaj njegov protivnik je bio apsolutno za intenzivniju saradnju. Mi u svakom slučaju moramo tražiti podršku i pomoć zemalja koje su prijateljski nastrojene prema Srbiji, a prvenstveno to je Ruska Federacija, to je Narodna Republika Kina i ostale zemlje. Ja ću istaći da je Ruska Federacija ističe značaj rezolucije 1244. Rusija ističe da su Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. 2015. godine Ruska Federacija je uložila veto na sramnu britansku rezoluciju o genocidu, koja je imala za cilj da Republiku Srpsku utopi u unitarnu Bosnu i Hercegovinu, što bi
dalje imalo brojne reperkusije za Srbiju i za srpski narod, jer ne smemo zaboraviti da je Srbija u očima zapadnog sveta samo jedna teritorija nepokornog, pravdoljubivog, slobodoljubivog naroda, pravoslavnog naroda i da smo mi jedna prepreka do velikog pohoda na Rusku federaciju. Oprostićete, imamo uključenje, naša koleginica je na Kosovo i Metohije, imamo prvo uključenje, ali ne i poslednje za danas. Ana? Mi se nalazimo ispred opštine Leposavić, gde su prisutne jake snage KFOR-a, ali i okupljeni građani. Njih deli bodljikava žica koja je postavljena oko zgrade opštine, a u subotu su postavljene dakle, i kamere sa videonadzorom na zgradi opštine. Danas škole na teritoriji Kosova ne rade i neće raditi sve do prisustva specijalne policije. Do opštine Zubin Potok može se samo peške jer je blokiran automobilski saobraćaj od strane KFOR-a. Od 9 časova gradonačelnici severnih opština su na sastanku sa ambasadorom Sjedinjenih Američkih Država Jerefijem Hovernijem. Gradonačelnik opštine Zvečan Iljir Peci upitan da li će dati ostavku ako Hovernijer to zatraži, rekao je da sve zavisi od toka i ishoda zapravo današnjeg sastanka. Kosovska policija ispred opštine Zvečan iskoristila je suzavac protiv zaposlenih u lokalnoj samoupravi koji su prethodno pripadnici KFOR-a propustili. Dakle, ovde je za sada mirno i nadamo se da će tako ostati. Kada smo prolazili administrativnu liniju, nije bilo nekih većih zadržavanja, odnosno teretna vozila su zapravo bila sa strane, ali putnički automobili su prolazili bez problema. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da iza Srba na Kosovo i Metohiji stoji čitav srpski korpus i da može se zapravo posvedočiti da su u spremnosti moral Vojske Srbije da brane narod na Kosovu na visokom nivou. Tako da, evo, sad možete vidjeti deo atmosfere koja je ovde, dakle, mirno je, nema tenzija i nadamo se da će tako i ostati. Više puta rečeno da mi ne možemo da znamo sa kim imamo posla. Ima možda jedna ili dve knjige koje bi nam objasnile sa kakvim profilom ljudi se suočavamo. Plus međunarodne jedinice, videli smo fotografiju gde jedan između dva automobila spava. Nije on baš nešto prepadnut da nekom Srbinu ne padne dlaka sa glave. Ali ja sam sigurna da se neće razići tek tako. Šta je to što može i treba da se desi da se ovaj naš narod vrati kući? Pa dokle ne napuste te zgrade koje su silom zauzeli, dok se ne vrati pređašnje stanje. I to, sad treba postaviti pitanje svih sporazuma. Dijalog je više izgubio smisao. Mi sa njima više nemamo o čemu da razgovaramo nakon ovakvog ponašanja. Jer vidite, znači, upreko svemu, on ide dalje i nestaje uopšte. Malo ga nešto kao kude, oni malo viču nisi dobar, ali on nastavlja dalje tu priču. Ali mu je tu problem što kažem, to je čista srpska sredina. Oni su ušli, na primjer, u tu zgradu u Leposaviću, meni prijatelj Bojan šalje dosta tih informacija, dobijem od mnogo ljudi sa Kosova i Metohije i pozdravljam ih ovom prilikom. Znam koliko su oni hrabri. Oni kažu da su oni ušli u zgradu opštine u Leposaviću, uzeli su sve računare, uzeli su svu arhivu, doneli su svoje računare, postavili su neku antenu na vrh zgrade, neki njihov internet ima, i to je sve što oni mogu da urade. Mislim, ko će radi u toj opštini? Opština je servis građana, servis Srba koji žive tamo. Sad oni treba da dovedu i da uzmemo taj najgori scenarij od njihova. Da sve prođe. Ko bi radio u tim opštinama? Šiptari koji ne znaju srpski jezik. Na kom jeziku bi pričali? Gde bi ti ljudi mogli da izađu? Da ne osete ignorisanje, da ne osete... A gde uopšte žive oni? Dakle, oni treba tu da stignu, pa oni treba tu da stignu u oklopnim vozilima. Nekim u oklopnim vozilima. Vidite koliko je to smešno. Oni su zakletve polagali po nekim selima van tih opština. Znači, nisu direktno u gradovima, gde su gradonačelnici. Oni se krili po selima. I uvek rade sve krijući i sve uz pomoć Zapada. Kako uvažena dama malo pre reče, to sam već pričao u emisiji kod vas. Ništa se nije promenilo kroz istoriju. Od samih Otomana, Ugara, Austro-Ugara,
Nemaca, fašista, Italijana, Volkswagen, oni su uvek bili na strani naših neprijatelja. I koristili su uvek kad nas neko okupira da čine zla srpskom narodu. I to stravična zla. Ovo o čemu ja pišem, a znate dobro o trgovini organima, je dostiglo takve razmere da sam ja sada zapanjen. Nakon silnih promocija mog romana koje sam ja imao. Znate kakve sam ja stvari čuo od ljudi. I to od majki koje su gledale kojim odvode decu. Koje su znale kojim odvodi decu. Nijetkuda nema odjeka. Koju pravdu mi očekujemo od njih? Pravdu jedino možemo mi sami da damo. Kako? Pa lepo. Znači, to je deo okupirane srpske teritorije. Čim dođe do oslobođenja, vidjet ćemo kako. I bit će pravda možda spora, ali će biti dostižna. Sigurno Amerikanci neće tamo dugo biti. Taj Bonstil čin se povuče i ta nakazna tvorevina nestaje sa njom. Šiptari su toga svesni. I oni pokušavaju, znate, oni pričaju o nezavisnosti. Pa što tražite od nas da vas podržimo? Ako ste vi nezavisna država. Tu nakaznu tvorevinu prave na srpskoj Kolevci. Čim se Kolevka zaljulja, nemate nakaznu tvorevinu. Oni su svesni toga. Ajde da vidimo da li može da se zaljulja. Ja sam se iznenadila, mada sam očekivala, ali danima je izostao komentar i predsednika i premijera Rusije. Lavrov se oglasio i to danas i rekao da je ovo eksplozija u srcu Evrope. Sada mi treba da iskoristimo, vi ste rekli, svaki prijateljski, bilo koju pomoć prijateljske države. Da li sada mi treba da se pozovemo na Lavrova i da prepustimo ideje NATO vežbi na teritoriji Kosova i Metohije sa jedne i Lavrovu sa druge strane da ovo reše? Da li možemo da intenziviramo, ubrzamo ili je ipak sve na nama, pa mi protiv Šiptara, pa Bož pomozi? Pa nismo mi protiv Šiptara, izvinite. Mi smo protiv celog sveta. Da su samo Šiptari u pitanju, to ne bi bio problem. Nismo baš protiv celog sveta. Znate, evo, Rusija, evo... Da, nisam se dobro izrazio. Dakle, ipak većina, Na one iste koji napadaju ovog momenta i Rusiju. Isti se rat vodi, na dva fronta, isti rat, nemojte više da zavijamo to u neke oblande i da izmišljamo krive drine, kažem, naše drine. Mi ratujemo zapravo na dva fronta. Sa istim neprijateljem, mi Rusi i mi. I to je ono što je istinito. Dobro je što se Lavrov oglasio, ali ta eksplozija, taj prasak se desio još 90. godina. Ovo je sad, ovo mogu da kažem, neki odjek. Tako je i pomenuo. Tako je. Tako da, može da bude veliki prasak. Budu li nasednuli na srpski narod. Tako da, eto, vidite šta oni sad rade. Oni se bukvalno šale s nama. Taj Amerikanci i Evropska unija, oni se šale s nama. Prave viceve s nama. Mi ispunimo sve što oni traže. Oni sad naprave zajednicu albanskih opština. Trebali su da naprave zajednicu srpskih opština. Oni su napravili sad zajednicu albanskih opština. Šta su mi sad ludi? Oni su doveli. Kako će da ispune oni sad uslov koji su obećali navodno Amerikancima i Evropskoj uniji? Da osnuju zajednice srpskih opština, oni su pogasili srpske opštine. Bukvalno nasilno preoteli vlast u srpskim opštinama. A moram da vam kažem da su 90. godina oni upravo protiv toga dizali bunu i upravo se na to žali. Tako je. A sad oni rade ne tako, nego 10 puta gore nego što je tada bilo. Mi smo opet bili na svojoj teritoriji, u svojoj državi. Ali mi ne odgovaramo. Borbena gotovost vojske nije prvi put, verovatno nije ni poslednji put, da nije bilo konkretne akcije. Kako sada treba da odgovorimo? Naš narod je na ulici. Šta treba da uradimo da se mirni vrate kući ili bar neko mora da skine te zastave iz grada. Neko mora da vrati arhiv i kompjutere. To mora da se uradi, bojim se da oni to ne mogu sami. Apsolutno, samo što bih se ja nadovezala na svoje prethodne govornike i istakla bih značaj 90. godina u rešavanju pitanja, dakle, albanske nacionalne manjine u Srbiji. Uglavnom se svi na taj period osvrću kao na nešto što je Srbiju unazadilo, kao na nešto što je gde je Srbija mnogo toga izgubila, gde je vodila ratove protiv svih susednih država i tako dalje. To apsolutno nije tačno. Ja bih podsjetila da su upravo Albanci 90. godina imali, čini se da su uživali najveća prava. Oni su na Kosovu i Metohiji živeli, da nisu plaćali poreze, nisu plaćali komunalije, struju, vodu i tako dalje.
režim Slobodana Miloševića, kasnije je tu naravno i Srpska radikalna stranka participirala u vlasti, su insistirali na tome da ih maksimalno dobrovolje, ne bili njihove političke predstavnike motivisali da se oni uključe u pregovore i naprosto da se dođe do tog mirnog rešenja. Jer svi su znali da će tu pre ili kasnije buknuti problem da je to žarište i ne zaboravimo ni 90. godinu i promenu ustava kada je pokrajinama oduzeti su atributi državnosti, jer po ustavu i 74. godine i ono što se kasnije događalo, mi vidimo da je naša bivša Jugoslavija upravo pocepana po tim nekim avnojevskim granicama. Ali šta nam to sada govori? Dakle, kako sada to da rešimo? Mi vidimo da se i Lavrov poziva na 99. Ali to nije prvi put. Od kad je počeo problem u Ukrajini, on se poziva na to šta se desilo sa Jugoslavijom zbog NATO-a. Evo, NATO sprema vežbe. Nikada veće vojne vežbe. Planira da kada vojska napusti NATO, vojska, kada napusti Kosovo, kad završe vežbe, svo to oružje da ostavi na teritoriji Kosova i Metohije. I mi znamo da su oni to radili mnogo puta i u Iraku, i u Siriji, i u ostavljali oružje i da posle toga nastajala klanica. I oni sada to spremaju na teritoriji Kosova i Metohije i mi sedimo i čekamo da se to završi. Pa malo je, kako da vam kažem, bez greške su to radili po ostatku sveta, bez greške je posle toga išao pokolj. Da li mi treba da sedimo i da čekamo, da odbrojavamo ili šta? Pa dobro, ja ću vas podsjetiti, dakle, da i kod nas upravo bio, mogu reći, slobodno pokolj 99. godine. Ajmo sad da probamo da sprečimo. Ali čekajte, sve se ponavlja. Mi ne možemo uz pomoć zapadnih sila ništa sprečiti zato što su oni direktni finansijeri i sponzori kosovske nezavisnosti. Znači, dobro, nisam ja ni mislila da su oni naši prijatelji, bar to nikad niko ali, nije rekao. Ali ono što je važno u našoj spoljnoj politici, što mora podhitno da se promeni, jeste ono što, za što se mi srpski radikali godinama zalažemo, to je apsolutno saradnja na ekonomskoj i svakoj drugoj osnovi sa svakom zemljom na ovome svetu. Koja ajmo da stavimo ekonomiju po strani. Dakle, dolaze sa oružjem NATO-vci na Kosova i Metohije, ljudi su nam na ulici. Dobro, ali molim vas, znači mi moramo se svima da sarađujemo, ali moramo u toj saradnji da gledamo i naše interese. Mi smo mnogo ustupaka, ako se slažete, napravili kosovskim previše Albancima, upravo tako i Zapadu i NATO paktu, i mi sad više od njih nemamo šta da očekujemo, sa njima nema šta više da razgovaramo. Mi moramo podhitno da se okrenemo savezu sa Rusijom, mi moramo da tražimo od stalnih članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija podhitno da se pitanje Kosova i Metohije izmesti, dakle, da se vrati u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. A šta dobijamo sa tim? Mi smo u tom savetu to insistirali, bilo je podhitno, bila je sazvana sednica, što je bilo glomazno, teško, završena sednica, izglasano i završili sa rezolucijom koja nikad nije primenjena. I samo se mi pozivamo 12.44. Ja mislim da ostatak sveta nije čuo za 12.44. Šiptare ne zanima 12.44. UNMIK ne zanima 12.44. Nikoga ne zanima, samo mi sedimo po Beogradu u studijem, znate, rezolucija 12.44 i to punim nazivom. Ali molim vas, pa upravo sam vam sve rekla. Nikoga to ne zanima zato što oni to... Pa šta će nam onda još jedna? Mi moramo da vratimo naše pitanje u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Zašto kad nemamo ništa od toga? Molim vas, i tekako ćemo imati, tu su Rusija i Kina. Sada se vodi front u Ukrajini. Ja bih rekla da Rusija vodi jedan oslobodilačku jednu bitku za oslobođenje svog naroda. To je pravdoljubiva bitka. A dobro, puste njih. Ne, molim vas, pa važno je, pa čekajte, ako pobedi Rusija, šta znači? Znači da ćemo mi imati apsolutnu podršku i da se mijenja geopolitička slika svijeta, da će... I čuli smo da Republika Srpska ima svoje mesto na toj geopolitičkoj mapi. Ali to je bilo prošle nedelje ili pre dve nedelje, tako, pre 10 dana su oni rekli da Republika Srpska Miloradu Dodiku je rekao Vladimir Putin da ih vidi na novoj geopolitičkoj mapi sveta. Ja hoću da čujem to za Kosovo i Metohiju, a ne znam koga da pitam. To, molim vas, pa nemojte Kosovo i Metohija, to je u principu Srbija. Dakle, mi govorimo o Srbiji, trenutno okupiranoj srpskoj teritoriji, koju mi možemo jedino osloboditi se okupacije od neprijatelja uz pomoć prijatelja, uz pomoć podrške prijatelja. Ja ću vas podsjetiti da Rusija mora pobediti u ovoj specijalnoj vojnoj operaciji zato što ona ne sme da izgubi. Zato što je u pitanju
jedna sila, jedna snaga, zato što ono što su Hersonska, Zaporoška oblast, Donjeck i Lugansk za Rusku federaciju, to je Republika Srpska Krajina za Srbiju. Ono što je Krim za Rusiju, to su Kosovo i Metohija za Srbiju. I to ne možemo zaboraviti i samom pobedom jedne vojne i ekonomske sile Rusije, Rusija ne ratuje protiv Ukrajine. Rusija ratuje protiv čitavog zapadnog svijeta. Znači, mi sada narodu, ovome što je sada u Mitrovici, u stvari u Leposaviću, mi sada njima treba da kažemo, sedite kući, gledajte aktuelnosti i navijajte za Ruse. Jer tek onda će biti skinute zastave Kosova. Ali vidite, mi individualno ovako ne možemo ništa da uradimo. Državno rukovodstvo Srbije treba podhitno da odustane od puta Srbije prema Evropskoj uniji. Moramo nastaviti bilateralnu ekonomsku saradnju sa svim članicama Evropske unije i čitavog sveta, kao što sam vam rekla na početku. I moramo razvijati dobre odnose generalno u svijetu, ali ono što je neophodno, mi smo na tom putu prema članstvu u Evropskoj uniji bili u obavezi da ispunjavamo niz nekih ponižavajućih uslova. Ja ću vas podsjetiti vremena dosmanlijske okupacije, ja ću slobodno da kažem, jednog marionetskog režima koji je Srbiju... Da manemo ove bivše, ali nemojte, da vidimo... Pa čekajte, to je proces jedan. To je proces. Sve. Oni su dali više nego što im se traži. Da vidimo, oni su raspačali našu zemlju. Ali da vidimo kako da rešimo to. Dakle, mi znamo kad je počelo. Mi smo pod okupacijom koliko godina na Kosovo i Metohiji. Nema mi šta da rešavamo preko dana. Treba sačekati da se ta konstelacija snaga u svetu promeni. Rusija, znači, kako reče... Znači, opet sedi kući, gledaj aktualnosti, nije, bori, svako se bori na svoj način. Ta deca tamo, ona su gledala juče one dimne bombe, gledala su onaj suzavac, gledala su šok bombe. Ma nisu hteli da ih pusti iz škole. Ne znam, jeste videli jaslice okolo obdanište, to je sve posmatalo onaj dim i onu halabuku koju su oni dizali. Najbitnija borba, dozvolite, je da oni ostanu tamo. Upravo to. Mora biti trpljenje u srpskog naroda i nešto što nas je spasilo kroz vekove. Ali evo vi, gospodine Đelajtović. A ovo moramo reći. Rusija ne može da izgubi. Jer Rusije neće biti ako izgubi. I Rusija je toga svesna. Uticaj tih jakih zemalja, kad se oni o svom jadu zabave, pa im budu te baze malo višak po svetu, onda ćemo pričati o teritoriji Kosova i Metohije. Znate, ne možete vi prepustiti Pećaršiju, niti Dečane, niti Gračanicu. Oni se drznuli da otmu nešto što ne može da se otme od srpskog naroda. Oni da su udarili na bilo koji deo srpske teritorije, uspeli bi u tome. Ali su udarili na Kosovo i Metohiju. Nešto što ne možete... A Kosovo i Metohija su u genu svakog Srbina. Znate, generacije i generacije su stasale na Kosovskom zavetu. Na svemu tome što je dole. Hteli su nešto, nisu shvatili šta je srpski narod. Oni i ruski narod ne mogu da shvate. Narode koji imaju dušu, oni ne mogu da razumeju. Oni ne shvataju da je nama važnije, da je meni jedna Gračanica, jedni Dečani, važnije od sve njihovog bogatstva i sjaja. To je sve lažno njihovo. Mi imamo u duši bogatstvo. I to oni ne mogu da shvate. Ne mogu da shvate da smo trpeli Turke toliko godina. Ali se nismo slomili. Ne možemo očekivati na prostoru Kosova i Metohije da mi ratujemo sa Amerikom. Ali možemo posle ovoga da im kažemo, gospodo, zapadna, mi vam ne verujemo ništa više. Dosta vaših laži i prevara. Oni su garantovali da se ovo neće desiti. I to jedno treba da im se kaže. Naša diplomatija mora sada da udari svim sredstvima koje raspolaže da se objasni ovo šta su uradili. I da se pita zašto su to uradili. Šta mislite, Kurti bi smeo da uradi nešto bez dozvole Amerike ili bilo koga? Saša Borojević je otišao pravo na Kosovo. Sada ga imamo na vezi, uključit ćemo ga jedan kraći deo pre reklama, kasnije ćemo se čuti. Dobar dan, Borojeviću. Prvo ja vas molim da u ovom kraćem delu, imamo 5 minuta do reklama, samo da nam objasnite zašto ste krenuli na Kosovo i Metohiju. Mi smo navikli da ste vi gost u ovoj emisiji po pitanju prava dece ili ove tragedije koja se desila u Beogradu, u Mladenovcu. Zašto ste otišli na Kosovo i Metohiju? Kada i kako ste prešli administrativnu liniju? Pa ja sam iskreno da ti kažem, Jovana, jako slabo čuo šta, do malo pre sam sve čuo, goste, od tebe jednom ne čujem, ali moram da nešto kažem, koliko sam razumeo, nešto ste pominjali, prava deteta i sve ovo ostalo, o čemu ste verovatno već pričali u studiju. Dakle, moja pozicija trenutno je tamo gde je sve zatrto
srpsko, gde se na srpskim grobljima prave velelepne kuće gastavajtera iz Albanije. Ja sam tamo gde deca idu u bornim vozilima u škole, ali ono što je danas jako bitno reći, da su Srbi danas jedini narod u Evropi koji žive na ovaj način i žive u modernom Jasenovcu. Mi se nalazimo u Jasenovcu 21. veka. Ono što je vrlo zanimljivo reći da ovdašnja deca s kojima sam imao prilike da pričam, kažu, evo je samo jedna informacija, s kojom lakoćom oni to meni objašnjavaju, s kakvom ujedno i tugom, kažu, moj tata ne znam gde je, samo znam da mu je odsečena glava, da su mu oveka raskomadali telo i da mi ne znamo gde je moj tata. I to je ono što je najteže kada pričate sa tom decom. Ta deca nemaju ideje kao što imaju ideje ovde po Beogradu da deca nose noževe i prave spiskove da ubijaju svoje drugare. Oni imaju ideju da žive slobodno, da vide slobodno nebo, da smeju da se prekrste, da smeju da proslave Božić. A mi, naspram toga, imamo potpuno nešto drugo. Mi imamo trenutno, ja ću poslati snimak do kraja emisije, ekskluzivno za vas, imamo trenutno da se ispred opštine u Kosovskoj Mitrovici nalazi vojska OVK, dakle šiptarski vojnici, opremljeni do zuba, a ispred njih, kako i sami vidite na ovom snimku, se nalaze NATO američki vojnici, koji praktično štite Albance, odnosno albanske vojnike, od golorukog naroda. I to je ono što mi sad trenutno vidimo. NATO kancelarije, američke službe su praktično ušle u opštinu i one su trenutno okupirale i posljednji pedalj srpske teritorije. Ta priča da Mureviću. Oni nešto... sad te čujem. Jel mogu da vas zamolim, napravit ćemo pauzu 5 minuta, ali ja očekujem odmah posle te pauze za reklame da nastavimo ovaj razgovor. Zanima me i kako ste prešli administrativnu liniju. Ja sam rekla da smo navikli da se vi bavite pravima deteta i zašto ste uopšte imali ideju da odete na Kosovo i Metohiju, ali da, tamo su naša deca i ne, tamo se ne ide ni dvojkom, ni dva i šesticom, ali ta deca su jednako važna i kao ova iz Mladenovca i iz Beograda. 5 minuta je pauza i nastavljamo razgovor. Nastavljamo emisiju. Gospodin Borojević je i dalje na vezi, javljena se sa Kosova i Metohije. Nisam razumela gde se sada nalazite i na kom prelazu ste ušli na Kosovo i Metohiju. Lokaciju baš ne bih mogao da vam otkrivam, ali nisam ušao u vuda kuda svi ulaze, jer dobro je poznato da sigurno taj prelaz ne bi prošao. Ali ono što je meni vrlo interesantno da kažem, da je ovde narod poprilično nikad više nije bio uplašen nego sada. Nikad nije se osjećao u vazduhu taj prokleti rat nego sada. Kada sam video jutros da ljudi igraju kolo ispred opštine Leposavić i kada sam video da su malo pre dostavili 11 paketa pelena u Kforovim vojnicima, odnosno američkim vojnicima, postavio sam pitanje zašto im nose pelene, pa kaže da nam ne prljaju opštinu, da sve obave to u pelenama jer odavde neće otići. Kad sam pitao kako neće otići, zbog čega neće otići, kaže zato što smo ih blokirali. Dakle, ovde su sva Kforova vozila obeležena slovom Z, ne znam šta im znači to slovo Z, ali su Srbi obeležili ta slova Z i stavili 4 ocila. Evo sad je upravo prošla hitna pomoć. Znači, ono što je vrlo neverovatno, da ni jedna nevladina organizacija se nije oglasila povodom snajpera koji su postavljeni oko srpskih osnovnih škola na Kosovu i Metohiji. To je prosto neverovatno. Niko ne postavlja pitanje šta je sa decom u školama, da li oni idu u školu ili ne idu. Šta je sa decom koje konstantno kroz enklave prolaze u bornim vozilima sa žicama ograđenim školama. Pre to je Jasenovac. Mislim da je vrlo zanimljivo reći da ovo 100% nije slučajno, da ovo nema nikakve slučajnosti, ali je vrlo opasno što se u ovom trenutku održava na Kosovu i Metohiji, dakle na srpskoj teritoriji Kosovo i Metohija, cela Kosovo i Metohija je srpska teritorija, od nedelje 21. maja do 2. juna se održava najveća međunarodna vojna vežba u regionu Balkana.
na lokaciji Babaj, Boka i Đaković. A vežba koju sprovodi američka vojska i NATO snage otvorene ceremonijom, pazi ovo, ceremonijom na trgu Skenderbega u Prištini 21. maja. I onda nam se dešava da NATO vojnici dolaze naoruženi do zuba da zaštite šiptarske vojnike koji su naoruženi do zuba od ljudi koji su nenaoruženi, koji igraju kolo, koji su tu počeli da prave roštilj, koji su doneli pelene, da se sad ne ponavljam. Koliko god ovo delovalo da postoji kao komična nota, ovo je tragedija. Na 11 lokacija otkriven snajper, koji nišani ljude koji su tu ispred, koji nemaju oružje. Ja zaista apelujem na sve one koji bi nešto mogli da promene ili da urede. A pre svega mislim na žene u crnom. Mislim na, kako se zove, što ima nevladinu organizaciju, što je stalno dole bila u Prištini, koja je danas optužena za mobbing. A mislim na nju, sjetit ću se do kraja intervjua, mislim na druge nevladine organizacije, na UNICEF, da pozovu Ujedinjene nacije i da spreče masakre koji se sprema dole. To je vrlo jasno. Ako ništa drugo, bar deci da se omogući, pa gde su ta dečija prava sad na Kosovo i Metohiju? Gde su demonstracije i šetnje, podrška? Gde su sad podrške protiv zlostavljanja dece na Kosovo i Metohiji? Protiv stradanja, protiv nasilja? Nema nigde. Nema nigde. Zašto nismo ispred jedne ambasade da ih pitamo zbog čega ovo ne rade, zbog čega ne rade svoj posao? Zašto ne štite Srbe na Kosovo i Metohiji? Znači, ja nemam reči. Znači, ono što je meni ono sad preostalo još malo vremena, dok još mogu da se sklonim odavde, je da zaista, više puta sam bio ovde, nikada se ovakva atmosfera nije osjećala i nikada ovoliki strah kod ljudi se nije osjećao. Jesu kreativni, pokazuju dobru volju, pokazuju da su nenaoružani, dokazuju da žele mir, da žele stabilnost, ali druga strana to ne želi da čuje. I to je ono što je najveći problem ovog trenutka. Gospodine Borović, ja očekujem, ako je moguće do kraja emisije, još jedno uključenje. Zanima me o čemu ste razgovarali sa tim ljudima, decom. Da li su čuli da je Lavrov danas upozorio ceo svet na to da se u Evropi očekuje prasak? Pa vas molim samo do sledećeg uključenja da čujemo i kakvi su im ciljevi, da li je, pošto ne verujem da će se razići, a postoji uvek šansa za eskalacijom, nećemo otkrivati gde ste, ali očekujemo kasnije u toku emisije još jedno uključenje. Hvala vam od srca i za sve ove informacije očekujemo i snimak. Hvala još jednom. Inat, tu smo stali, gospodine Džiletović. Ja moram da se pozdravim, došao nam je i gospodin Karam, bez koga ove emisije i nema tu važnost, te note koju smo pominjali o vojnim vežbama, ali ajmo samo da se nadovežemo na gospodina Borojevića. I vi ste pre emisije u jednom poluprivatnom razgovoru rekli, pa da, taj njihov Inat radi. Oni sada ne daju predsedniku opštine da izađe iz zgrade, ali pre nego što odgovorite, pre nego što smo zabranili da izađe iz zgrade, vi imate sve trenutne informacije, oni su ga zvali da izađe i to jednom lepom srpskom pesmom zove se Izađi malo, a ovako su Srbi danas zvali predsednika opštine da izađe sa svog novog radnog mesta. Ovako izgledaju Srbi kada su uplašeni. Sada mi kažete da mu ne daju da izađe, ali taj Inat i ovaj način Inata nije izostao ni ovog puta. Znate, ja sam jedan pesnik pre svega i u jednoj pesmi kažem, žele da mi uzmu ono nebesko, nameračili se i na ovo zemaljsko, hoće i srpski inat da mi uzmu, a ja se zainatio, pa ne dam. To je ta duša naša o kojoj pričam. Oni mu jutros nisu dali da ode na sastanak sa američkim ambasadom. Znači, sami su rekli, došli su, okupirali su jednu zgradu u kojoj se nalaze kosovski policajci, te bezbednostne snage i od koga oni čuvaju šta nalaze, kako Boja reče, u jednom toru. Znači, zatvoreni, zato su im naše braće i sestre, dobio sam mnogo tih snimaka, pobacali pelene tamo da ne mogu da im pomognu malo u tome. Njemu jednostavno nisu dali da izađe iz grade. Gledaju
vojnike, snimke mi šalju, gde spavaju ljudi koji su došli tu vojnici u 4 sata ujutru. Znate, biti pod punom ratnom opremom, a ne vidite svrhu bilo čega. Naši sada postave jedan šator na kome će napisati opština, jedan red da se formira ispred nje. To je bila spredačina neka, nisu svesni toga. Jutro sam postavio na Facebook gde im pevaju Ej dagi, dagi, Božore Vesadi. Znači, na jedan divan način se ponašaju prema njima jer znaju da oni moraju da odu. Dakle. Znate, to su čisto srpske sredine. Nešto je samo Srbija. Nego što je to čisto, znači nema tu Šiptara uopšte. Šta traže oni tu? Znači, samo treba da prekinemo s tim pričama da verujemo više ikome. Od tih stranih diplomata, naši treba da kažu više ne verujemo ništa što kažete, ništa ćete reći, ništa ćete obećati. A u stvari, pogledajte, najveći pogromi srpskog naroda su se desili baš na tim obećanjima. Mi naivno, mi smo ljudi časni, rekoh malo pre sa dušom. Mi držimo reč i mi kad nešto potpišemo, to je za nas Sveto pismo. Drugi, Latini i ostali tamo, nehaju za to. Ne. Oni jednostavno gaze preko to. Gledajte, sad ste rekli još jednu stvar, to ću vas da pitam. Nama je zabranjeno u programu da koristimo reč šipter kada imamo šiptere u studiju. I u redu, znamo, mi nije niko toliko nepismen da ne zna razliku između šiptera, Arnauta i Albanca. Ali meni objasniti, ja je ne znam. Gledajte, verujte mi. Evo sad ću da vas objasnim. Sigurno nisam jedini novinar do koga je došlo da se insistira na tome da ne smeš da kažeš šiptera, jesu šipteri, zato što postoji neka agenda i daleko toga da sam jedina koja je za to čula, tačnije obaveštena, po kojoj će oni u jednom momentu 2040. godine reći, a ne, to su radili šipteri, mi smo Albanci, isto kao što će reći, a ne, to je radio UČK, mi smo Rosu. Upravo tako. Upravo tako. I dok je velika Albanija na delu, ja nikada neću reći Albanac. A sad mi recite, jer su oni šiptari i oni sami sebe zovu šiptarima. Tačno. I ne može mene da, evo ja ne znam da kažem, ne može mene da ljuti jedan Francuz koji kaže Srbin ko ja. Jer ne zna da izgovori pravilno. To su gluposti. Pitam ja vas zašto mi pristajemo na to. Zašto u našoj skupštini pričamo o Albancima sa Kosova kad pričamo o šipterima? Pa eto, postoji... Zapadna terminologija. Naravno terminologija koju se mi trudimo da... Da ispoštujem. Ja iskreno da vam kažem... A zašto? Ja iskreno da vam kažem, kažem šiptar i govorio sam o Narodnoj skupštini. A što koristite Preševska dolina? Tako. Kad je Vranjanska kuplina? Rekao šiptari. Ali hteo sam nešto... Koristimo sve što su oni hteli da nam nametnu. Hteo sam nešto što ste ranije potencijali više navrata šta bi mi mogli da uradimo i šta bi mi trebali da uradimo. Ovi divni ljudi, na primjer, ovi časni Srbi na Kosovo i Metohiji koji žive, hrabri ljudi, oni su zaista heroji, svaki od njih je heroj. Žene pogotovo. Oni svaku priliku iskoriste kada je nama potrebna podrška da dođe da nam je daje. Pre neki dan su došli peške da podrže predsednika Srbije i da podrže zdravu Srbiju. A mi recimo nikada to nismo uradili. Peo nije ovog momenta. Kako ko? Nije da nije pokušavano, ali postoje. Mi nikada nismo krenuli njih da podržimo. Bez oružja, mirnim putem. Ne, bilo je. I to bez oružja. I to je nešto što će biti, evo ja vas molim, ja ću vas spojiti sa gospodinom koji organizuje bajkere iz Beograda. Dakle, oni su u hiljadama motorima išli, naprave jedan rock koncert u Gračanici ili u Kosovskoj Mitrovici i vrate se motorima, ali to je jedan impresivan skup. Do sada je čak Rusija donirala gorivo za takve pokrete, to je nešto što može da se uvidi. Ali ovo bi trebalo da bude masovno, baš masovno. Biće, kažu da će biti, da će ovaj put biti masovnije. Ono što je trenutno veći problem, gospodine Karan, je to što, dakle, mi znamo kako NATO to radi. Dođe, napravi vojnu vežbu, ostavi sijase, to je bilo u Iranu, u Siriji, to je bilo gde god hoćete, bez greške u svetu i sad planiraju za Kosovo da dođu na nazovi vežbu, da ih natovare neverovatno oružjem i da odu i po pravilu posle toga sledi pokolj. Da li postoji bilo koja šansa, a molim vas uzmite u obzir i današnju Lavrovu izjavu, da se ta vežba ne desi, jer posle toga znamo šta će biti. Pa gledajte, nekako ovi zapadni moćnici, pre svega države Kvinte i NATO pakt, oni to uvek nekako upakuju da imaju opravdanje za to. Oni kažu, ova vežba je planirana mnogo ranije, nevezano za ove događaje. I to je tačno. Međutim, sama konfiguracija vežbe je podešena upravo za ova dešavanja.
Vi vidite sad koje to države, čiji kontingenti dolaze na Kosovo i Metohiju. Recimo, prvi put je nekakva paradržava Kosovo domaćin vežbe branilac Evrope. Tu su im dali na značaju kao državi. Onda povećali su im kontingent koji učestvuje u vežbi NATO na duplo. Iako stalno učestvuju, neprestano učestvuju u tim vežbama. A države koje dolaze tu, kontingenti država, su Albanija, imali to likakve logike. Hrvatska, Turska i da ne spominjem Crna Gora i Severna Makedonija. Iz Severna Makedonija isto dolazi pola Albanaca. Tako da sastav tih vojnika na vežbi je totalno nastrojen u pravcu prištinskog rukovodstva i antisrpski. Ne možemo mi da kažemo da iz ovih država iz kojih su došli ovi vojnici, da su oni sad objektivni i da će biti objektivni. Neće. Zato što kod pripreme, odlaska tih kontingenata na Kosovo i Metohiju, oni imaju otvorenu pripremu da budu pristrasni. I jesu pristrasni. I vidi se sad i po ovoj intervenciji KFOR-a. Ali još samo da kažem, recimo, kako izgledaju te vežbe njihove i u praksi i ove komandno-štabne vežbe, štabne vežbe. Sve ono što oni prave kao nekakve supozicije kako će se vežba održavati, to je uvek neka odbrana. Odbrana, branilac, a u stvari svi ti pravci u kojima se oni brane izvode prema Srbiji, da li prema Kosovu i Metohiji, pa opet, znači opet dobro, prema Srbiji. Dobro, nama je jasno da će biti sukoba čim oni odu. Gledajte, mi kao država, kao Srbija, mi nismo gospodari rata i mira. Oni znaju naše crvene linije i mogu da nas prevedu preko njih kad god oni to hoće. Mi ne možemo da njih nagovorimo da ne počnu da ubijaju Srbe na severu. Ne možemo da ih nagovorimo da ne pokrenu nekakvu kosovsku oluju. Ako se to desi, novi pogrom ili oluja, Srbija to neće dozvoliti naša vojska. Mogu samo ovdje da iskoristim, da citiram Lavrova, pa da nastavite. Veliki prasak sprema se u centru Evrope. Lavrov otkrio kakav je stav Kremlja o najnovijim nemirima na Kosovu. Tamo je situacija alarmantna. Treba nam geopolitičko rješenje i bit ću malo preciznija. Velika eksplozija se sprema u centru Evrope, upravo na mjestu gdje je 99. godine NATO izvršio agresiju na Jugoslaviju, kršeći sve zamislive principe Helsinškog završnog akta i dokumenta OEBS-a, što još jednom naglašava da je ono što se danas dešava u svetu geopolitičke prirode i da je potrebno geopolitičko rješenje. Ocenio je da kada se govori o Evropi, potrebno je obezbediti jednaku i nedeljivu bezbednost za sve zemlje, što bi značilo da ni jedan blok, kako je rekao, posebno ni NATO, nema prava da zahteva dominaciju u ovom delu sveta. Dakle, sada je i Lavrov fokusiran na ovo što se dešava na Kosovo i Metohiji. Da li treba da upotrebimo ovo njegovo u odbranu, pošto vidite da oni imaju punu podršku. Naoružani do zuba sa snajperima oko škole defiluju kroz srpske opštine. Da li mi treba bar verbalno da isteknemo da se Lavrov oglasio i da stoji na našoj strani? Pa vidite kako su sada stvari postavljene. Ne na Balkanu i kod nas u Srbiji, nego u svetu. Svaku podršku koju vam sad daje Rusija, oni to cene kao strašno zlo, kao nešto nedopustivo. Tako da, recimo, to što je Lavrov saopštio, ja sam više spreman da to gledam i tretiram to kao važnu obaveštajnu informaciju, obzirom da ruske obaveštajne službe su veoma jake i na prostoru Balkana i treba im verovati kad oni tako nešto kažu. Pa onda ovo unosi ozbiljan strah. Dakle, veliki prasak sprema se u srcu. To je alarmantno. I bez ovih nekih obaveštajnih informacija, po ovim događajima vidimo da postoji strahovita koordinacija u tim dešavanjima, vrlo ozbiljnim i krupnim. Znači, ovo što se dešava sad, ove vežbe o kojima smo pričali, pa
U isto vreme Kurti i njihove ove akcije nasilne prema civilnom stanovništvu. Pa imamo ove iz Hrvatske i ovi nekih drugih država koje su pod centri za vođenje hibridnog rata, imamo strahovitu poplavu laži i dezinformacija i svega drugog što može da uzdrma unutrašnju situaciju u Srbiji, podršku ovim protestima koji se održavaju u Srbiji, podrška ovim snagama, nikoga oni ovde ne podržavaju iskreno, nego samo žele nekakve sukobe i destabilizaciju Srbije. Imam uključenje. Ja bih prvo da vam se zahvalim. Ja samo molim, pošto gore telefoni, molim vas da damo prioritet u pozivanju našeg broja telefona ljudima sa Kosova i Metohije. Sve vas razumemo, ali vas molim da oslobodite linije za ljude koji se javljaju sa Kosova i Metohije. Sada imamo gospodina iz Ubinog Potoka, ako sam razumela. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, da sam dobro razumela, javljate se iz Ubinog Potoka? Da, iz Ubinog Potoka se javljam, želim da pozdravim vas i goste u studiju. Šta se dešava u Ubinom Potoku? U Ubinom Potoku je pre otprilike pola sata donešena odluka da se građani mirno raziđu i da se sutra u isto vrijeme, ujutru od 7 časova ponova okupimo na istom mestu. I tako ćemo da radimo dalje, mirni protest dok ne postignemo neke svoje ciljeve. Mislite da možete na taj način da postignete ciljeve, obzirom vremenom se uvek protesti kreću polako da se rasipaju. Čuli smo da u nekim delovima, u nekim opštinama ne daju predsedniku opštine sada da izađe iz zgrade. Jel mislite da će to voditi ka rešenju? Pa ne znam, vrlo loša komunikacija između opština ovde. Ovde kod nas kad počnu... vrlo loša, ne znam da li me čujete. Čujemo vas odlično. Vrlo loša je komunikacija između opština. Čim dođe do ovakvih protesta, do nekih sukoba, telefonske linije su nam maltene isključene. Tako da vrlo teško komuniciramo sa nekim da se trenutno obaveštavamo kakva je situacija u Zvečanu ili u Leposaviću. Za sad je u Ubinom Potoku do danas je bilo mirno, za razliku od prekjuče. Ali želim da vam kažem nešto, pratio sam par dana vaše emisije, ne lično samo vaše, nego i kolege vašega i gosti u studiju. Slabo ko ističe ulogu Kvora i Euleksa u ovoj situaciji. Naše mišljenje je ovdje da glavnu ulogu ovdje vodi Kvor i Euleks. Da je sve što se dešava plod njihovog rada, da sve što se ovih dana dešavalo, da je sve dobro isplanirano od strane Kvora i Euleksa. Bez obzira kakve oni davali izjave, mi smo danas vidjeli Kvor pod punom ratnom opremom, navodno kaže nam mi smo neutralni. Pitao sam jednog, ako ste neutralni, zašto ne stanete između naroda i policije? Pa onda bi vam verovali da ste stvarno neutralni. A stali ste nama iza leđi i to sa bocama, sa suzavcem na leđima. Tako da je za sad sve mirno. Kako će se narednih dana odvijati, ne znam. Rekli ste da ste pratili emisije koje se snimaju i emituju iz Beograda. Da li ste zadovoljni koliko je vaš problem zastupljen u srpskim medijima? Apsolutno nismo zadovoljni. Tek po koji novinar srpskih televizija se vidi bar u Ubinom Potoku. Pošto smo ceo dan na protestu, nemamo toliko vremena da pratimo TV, ali posljednja dva dana je to neka samo štura saopštenja, da je na severu Kosova situacija zategnuta, da je ovo, da ono, nije samo zategnuta situacija nikada nije bila lošija. Narod neće da se osipa ovih dana. Naprotiv, bit će još više naroda, jer mi smo jednostavno zaterani u ćošak. Više nemamo gde. Znači, ne možemo više da idemo unazad.
moramo da branimo svoje domove bez obzira na, na sve, a cijenu verovatno ćemo platiti neku za sve ovo, jer ovaj, posle ovoga uvijek idu one tajne optužnice da je ovo, da je ono, da je sve. I moram da vam kažem šta je još jedno, šta je prevlada u narodu ovih dana. Mnogo je narod, da li sad sa pravom ili ne, svako ima svoje mišljenje, narod je dosta razočaran u reakciju naše države. Razumem, razumem sve, ali gledajte, podignuta je borbena gotovost, mi računamo na to, sad smo čuli od gospodina Brunovića da još jedna sednica Skupštine ne bi donala neko rješenje, a da vam kažem da ako se pitate za narod i medije, reći ću vam da mreže gore i da se najviše bave upravo pitanjima Kosova. Ja bih molila režiju da pogledamo šta su najpopularniji, najviralniji klipovi na Instagramu u Srbiji ovih dana od kad su krenuli ovi nemiri na Kosovu i mislim da je to pravo mesto da onda vidimo koliko ovo jeste zastupljeno bez obzira na zbirno vreme svih nacionalnih televizije i koliko ih zanima ili ih ne zanima trenutna situacija u srpskim opštinama na Kosovu i Metohiji. Da pogledamo koji su najpopularniji Instagram klipovi. I sad, sigurno sam da će Borojević ovo slikovitije da dočara, ali sve emisije su do sada bile posvećene onom najgorem što se u Srbiji desilo, a to su tragedije u osnovnoj školi, u Beogradu i u Mladenovcu, ubijena su naša deca. Ja ne mogu da shvatim da su naša deca danas oko naših škola su danas i juče i prekjuče i u petak snajperi i da to nije prva i jedina vest. Mi protestujemo protiv nasilja i ja protestujem protiv nasilja, ali snajperi su oko škola naše dece u Srbiji. Šta treba da... A sramota me je da gledam njih goloruke. Sramota me je bilo u petak kada su zvali ljudi i rekli babe i dede su krenuli da izvade decu iz škole, škola se naslanja na zgradu u opštini, nisu dali decu iz vrtića da izađu. Pa šta ćemo s tom decom? Moramo nešto. Dakle, vi ste rekli mora civilno. Civilno ide preko skupštine, preko skupštinskih odbora. Evo imamo inicijativu, hoće hiljade bajkere da idu motorima, ne naoružani, na motorima, bez oklopnih voza, bez kola. Hoće da idu, da pronesu zastavu, naprave koncert, da se vrate kući. Ne prvi, nego 15. put. Jel može nekako skupština da im pomogne? Pa naravno, ti ljudima treba pomoći svakako, treba podrške, ali ovo što ste rekli vezano za decu i za snajpere, znate, vi smo toliko, taj narod je tamo toliko naviko na ugnjetavanje, toliko navikao na progon, toliko navikao na loše stvari od tih ljudi, mogu da ih nazovem ljudima, ne znam i sam. Ali, danas ćemo ih zvati šeteri. Tako je, da nam ništa više nije tamo ni strašno, tom narodu dole ništa nije strašno. Ja sam provodio... Objasnite nam ovo što mi sada radimo ovde, ali to širenje mržnje. To što mi njih zovemo šipteri, a sami se zovu šipteri. Evo, pomozite mi ako grešim. Moja deca su tamo oko snajpera, a ja širim mržnju jer hoću da ih branim od naoružanih šiptara. Evo, recite mi da li širim mržnju. Kad su Srbi širili mržnju? Mi kao narod nikada nismo mrzeli. I nikada nismo. Albanci i šiptari, to su sinonimi. Albanci sami sebe zovu šiptari. Albanac je samo strani izraz za šiptare. U tom smislu... Lepo sliku. Arbaras se pominje u toj pesmi. Imao mi, znamo zašto. Nije bitno to. Bitno je, pomenuli ste malo pre, Rusija spreči vojnu vežbu. Znate koji je cilj vojne vežbe? Simulira napad Rusije. Oni to upravo zbog Rusa rade. To da će ostati lom naoružanja. Znate kako su šiptari naoružani? Do zuba. Njima i ne treba to naoružanje. Oni imaju toliko droge tih kanala i da su već prepuni svi bunkeri i magacini koji oni treba da imaju. Pričao sam prošli put za Albaniju. Tamo je bila ona piramidalna šema oko novca. Narod se pobunio i šta je uradio? U demonstracijama je opljačko vojne magacine. 700.000 dugih cevi uzeto. Gde je završilo to? Pa na Kosovo i Metohiji. Tako da ne treba očekivati ni od te vežbe nešto. Oni su izabrali najbolji moment. A uvek se Srbima radi o glavi na Vidovdan, na Božić, na najveće srpske prazni. Ovde su iskoristili odsustvo tih ljudi koji su došli na taj skup podrške u Beogradu. Ljudi jednostavno nisu očekivali, a svi smo znali da će to biti. Očekivali smo. Do 20. Pa ne, u vašoj emisiji smo pričali. Pričali o... Svi smo do 28. očekivali će biti. Koji dan?
nije, pa 26. zadnji radni dan, ali svi smo znali da je petak izuzetno tako kritičan. Da ništa nije, ništa tu nije ni čudno, niti ja očekujem ikako. Znate na šta pričaju o prasku? Pričaju o prasku ako krenu na srpski narod koji je nenarušan. Pričaju upravo o tome da će vojska reagovati. Da će narod srpski iz svih zemalja reagovati. Jer mi smo dosta gledali, setite se 2004. godine. Dosta smo gledali i Oluja, i Bljeska, i Pogroma, i Martovskog, i ne znam kog više. Konačno je došlo do toga da im se kaže sledeći pogrom Srba nećemo gledati. To je nešto što moraju svi toga, lepo ste rekli, svi moraju da budu svesni toga. I taj zapad i ceo svet. Dovoljno smo jaki da možemo sami da odbranimo taj deo teritorije. Dovoljno smo jaki za taj deo. A šta će posle biti, ne znam, ali oni moraju biti svesni te činjenice. Da ako Srbija bude branila svoj narod na Kosovo i Metohiji, neće stati u te četiri opštine. Jer srpskog naroda ima svugde na prostoru Kosova i Metohije. I to nije mržnja, to je činjenica. Imamo uključenje iz Zvečana. Dobar dan. Leposavić, oprostite. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, i u programu ste. Hvala, veliko poštovanje za vas, Jovana, i za vaše goste u studiju. Zovem iz Leposavića. Kakva je situacija u Leposaviću? Pa, trenutno je mirno, kako smo mi upoznati sa time i ono što vidimo. Ljudi su okupljeni u manjem broju, verovatno sada, trenutno. Napetost je, kao što znate, u ogromnoj količini, meri kako već. Šta da vam kažem drugo? Koliko vas ima u kući? Jel imate porodicu? Da, ovde da sam živim sa suprugom. Jel ima male dece kod vas u komšiluku? Šta je sa decom? Da li idu u školu? Da li idu u vrtiće? Deca ne idu u školi. Deca imam u komšiluku, naravno. Hvala Bogu. Hvala. Što je nešto najbitnije što nas održava ovde na ovim prostorima. Deca su jako bila usplahirana tog dana, plakali su, što sam ja imala isto prilike da vidim u svom komšiluku deca koje su iz škole dolazilo, gde su ih roditelji čekali, gde su deca plakala, jako su bila uplašena. Šta da vam kažem? Jednostavno, znate, vidite sve šta i kako se dešava. Pa vidimo šta se dešava, ali ja vidim i da vi pratite srpske televizije, tačnije program koji se emituje iz Beograda. Da li ste zadovoljni količinom programa koja je posvećena vašoj muci, problemu ovome što se sada dešava? Pa iskreno, nismo zadovoljni. Malo više treba da se posveti pažnje našoj situaciji, kako mi živimo na ovim prostorima. Znači, bukvalno... Malo prije gospodin Borojević rekao da je... Brinete se da li ćete ujutru da ustanete u miru, u zdravlju i kako već. Znači, uopšte nije prijatno što se ovde dešava kod nas. Samo molimo Srbiju, molimo predsjednika, molimo koga god, znači da nam pomognu da jednostavno dođe do nekog rješenja, da jednostavno bude sve normalno, da i mi živimo normalno kao i svi drugi ljudi. Sve ste rekli. Hvala vam puno na ovom uključenju. Ja ću još jednom ponoviti. Molim vas, imate pitanje? Da, imam isto jedno pitanje. Nevezano za ovu situaciju, znači, živimo na ovim prostorima, znate vi već sve šta i kako ide, ali evo ja radim u jednoj instituciji, ne bi da sada bude javno i sve to. Interesuje me, 14 godina i radim, 13-14, niti imam rešenje, niti bilo šta. Ne znam kome da se obratim i gde da se obratim. Znači, ja sam dugo i trpela i ćutala i čekala i sve to. Ja volim i vladu Srbije i predsjednika Aleksandra Vučića i sve, da mi izađu u susret. Znači, ako je ikako moguće, bez rešenja, bez ikakvog statusa rešenog, ako je ikako moguće da mi se nekako pomogne. Nadam se da će vaši mediji i
Vi ste sada u programu, niste prvi, dakle mi ovde govorimo iz emisije o emisiju, kako mi treba da zadržimo naš narod, da ostane dole, ako nema posao, nemamo o čemu da pričamo. Kada je žena u pitanju, to rešenje znači odlazak na trudničko, na porodiljsko, ima posebnu težinu. I drago mi je što je danas sa nama gospodin Brunović, koji upravo na tome radi, kako iz udruženja Naša Drina, tako i kroz Skupštinu, i rešava od pitanja do pitanja. Nadam se ćete nekako stupiti u kontakt i da to je naša obaveza, a ne vaša molba. Dakle, stavili smo negde u senku ovih tragedija, stavili smo našu decu sa Kosova. Imaju puno pravo da, danas sam listala, imate izjavu Lavrova koji preti haosom u Evropu, veliki prasak u centru Evrope. Sledeća vest je po srpskim pravilima, porodila se čuvena glumica, dobila i tako dalje, i tako dalje. I onda dolazimo do protesta protiv nasilja koje je ova emisija i podržala, ali u kom kontekstu? U kontekstu ljudi, evo ga nasilje. Evo ga, od petka nasilje na Kosovu, ta deca su naša deca. Oko te naše dece su snajperi. Od petka su snajperi oko škole. Mi govorimo o razoružavanju Srbije zbog bezbednosti dece, a evo kod nas, snajperi oko škole. Ja sam htjela baš da se nadovežem na ono što je gospodin Đoletović govorio, vezano za proteste i ovde u Beogradu kod nas je širom Srbije i ono što se događa na Kosovu i Metohiji. Ako možete da ne politizujete i da se obraćate, evo žena zove, kaže deca plaču. Šta kažemo deci? Vidite, mi kako da ne politizujemo, pa ko će da reši? Taj problem mora da reši država. Ajde da manimo, ja govorim o deci pored snajpera. O tome govorim. Dakle, ne zanimaju nas protesti ni jedni, ni drugi, ni treći. Ova deca su između snajpera. To je jedna sinhronizowana akcija zapadnih sila kojima je namera, dakle, da se oslabi pregovaračka pozicija vladajućeg režima. Mi imamo situaciju u Srbiji da današnje državno rukovodstvo ne daje potpis na nezavisnost lažne države Kosovo, ne uvodimo sankcije Ruskoj federaciji i nismo pustili Republiku Srpsku niz vodu. Dakle, režim podržava i Srbe u Crnoj Gori i to je onaj suštinski problem. Pa šta mislite kada kažu protesti protiv nasilja? Da li je bio taj ministar Ružić kriv za to što se dogodilo i u školi? Naravno da jeste. Dakle, u Grčkoj se sudare vozovi u prvom satu, njihov ministar saobraćaja podnese ostavku. Dobro, to je u redu, ali vidite, njegova individualna odgovornost. Čekajte, ako ste vi na čelu jednog sistema koji je urušen, naravno da je moralni čin da podnesete ostavku. Ali čekajte, šta onda hoćete da kažete? Da svi treba da podnesu ostavke? Ako je sudar vozova u Grčkoj i ministar saobraćaja podnese ostavku, ako je pucnjava u školi, ministar prosvete treba da podnese ostavku. I nemojte da mislite da zamerujem Ružiću kakvi su mu bili mandati. Ja bi mu zamerila da nije podneo tu ostavku. Moraš da osjećaš odgovornost. Ali molim vas, šta smo mi tu promenili? Da li mi shvatamo šta se u stvari događa? Prošle su dve nedelje. Ali upravo kada kažu protesti protiv nasilja, dakle, taj Ružić jeste bio ministar. Čekajte, ali moguće da ste vi mene doveli do ovde? Ja pričam, decu, moja deca na Kosovu su između snajpere, mi se vraćamo na proteste u Beogradu. Ali vidite, vi uporno pokušavate da se fokusirate na jednu temu, ali to nije znači samo... Da, moja tema su deca s Kosova. Ali molim vas, moramo da proširimo tu priču, jer ne možemo da dođemo ni do kakvog zaključka ako se... To je naravno veliki problem, ali režim u Beogradu je rekao: je li podignuta borbena gotovost? Jeste. Mi ne možemo dozvoliti da nijedan Srbin na Kosovu i Metohiji bude ugrožen. Znači, ukoliko bi došlo do nekog spora, apsolutno mora država da reaguje, jer nije život nas Srba koji živimo ovde u Srbiji, u Beogradu, u Vojvodini, u istočnoj Srbiji ili na bilo kojoj tački unutar granice naše zemlje vredniji od života jednog Srbina sa Kosova i Metohije. Pa to je jedino što sam htela da čujem, ali kako? Šta znači borbena gotovost? Mi smo i do sada više puta imali tu borbenu gotovost na tom stepenu. Bogu hvala, nije se ništa desilo. Je li to sada ima neku drugu težinu, značaj? Pa vidite, šta je iza borbene gotovosti na najvišem nivou? Pa samo ratno stanje. Da. Znači, mi smo došli dotle. Nije to mala stvar što je uveden najviši stepen borbene gotovosti. Mislite da je njima tamo svejedno kad vide da je naša vojska pripremljena da na jednu naredbu kreći, da krene dole. Ni njima nije svejedno. Znaju oni šta mi sve imamo od tog naoružanja i
Koliki, koja je opasnost u odnosu na to? I koliki je motiv naših ljudi da se to reši? Kako kažu, jedan koji hoće je jači od petorice koji moraju. Nego sam htjela da vas pitam, tu je posebno znak pitanja da li postoje neke tajne sistemi koji bi mogli da odbrane naše ljude u enklavama. Za srpske opštine znamo i sami, pogledajte te ljude, po njima pevaju. Mi osjećamo i snagu i to je taj jedan koji hoće protiv petorice koji moraju. Enklave su u velikoj opasnosti. Da li vojska ima strategiju bilo kakvu za odbranu tih ljudi? Vidite, za vojsku je veliki problem kad najavljujete moguću intervenciju ili nekakve operacije. Ne bi da otkriva malo, me zanima kažem, već ovo što je do sad urađeno je problem, ali to tako mora da se uradi zbog svetske javnosti i da ne bi mi ispali u svemu tome agresori na vlastitoj, na našoj teritoriji. Ali detalji ostali operacija koje se planiraju, ja ne znam i da znam ne bi rekao. Zato što je to velika tajna, ako to odajete, povećavate gubitke sopstvenih snaga. E sad, da li je moguće da se zaštite ljudi u enklavama? Mi imamo veliku moć, zahvaljujući ovom dinamičnom razvoju naše vojske i ne samo dinamičnom razvoju, nego, kako da kažem, promućurnom i planskom razvoju. Razvijene su neki segmenti koji daju mogućnost vertikalnog manevra, brze intervencije, ojačane su sve te snage, vazdušna komponenta vojske je ojačana. Ojačana je komponenta PVO, da možemo da zaštitimo naše snage ako krenu u nekakve akcije. Ali ono što meni uliva poverenje kod naše vojske, to je jačanje ovih specijalnih snaga, jačanje helikopterskih snaga, jačanje padobranskih snaga. Znači, imamo mi razne mogućnosti za brze intervencije, imamo mogućnost za desante, imamo mogućnost vertikalnog manevra. Nije za nas problem, ja ponovo kažem, ta prištinska paravojska i njihovo nasilje je moguće samo prema nenaoružanom stanovništvu. Nije moguće prema našoj vojsci. Ne treba ih podcenjivati. Ja sam siguran da neko od ovih zapadnih stratega koji ih podržavaju proučava mogućnosti i naoružanje naše vojske. Proučava eventualne pravce napada. I prave oni nama neke zamke. Ali sam isto tako siguran da naši ljudi u visokim komandama razmišljaju o tome, znaju to daleko bolje nego mi i da su spremni i za te eventualne situacije iznenađenja koje nam mogu prirediti. Šta su oni to njima dali? Pa velike količine ovih protivoklopnih sredstava koje su poslate na ukrajinsko ratište, ne zna se gde su završili. Zna se da su neki došli na prištinski aerodrom. Znači, pripremaju one njih za nekakvu protivoklopnu borbu, zato što se zna da je to naša velika prednost, snaga oklopnih jedinica. Pripremaju ih i opremaju, siguran sam, i za nekakva PVO dejstva, pogotovo ovim prenosnim sistemima malog dometa. Ali sve to ne može zaustaviti našu vojsku ako odluka padne. Ali moramo biti svi zajedno svesni šta to znači. Svesni smo, mi smo o tome pričali, zvučeće kao da slutimo, kao da ne javljujemo, ali o tome smo pričali više puta, posle nazad nema i gospodin Dželetović je rekao, ako se desi to, sigurno neće biti pitanje samo srpskih opština, onda se ide na celu teritoriju Kosova i Metohije. Napravit ćemo sad pauzu za reklame. Moram da vam kažem da u nastavku nećemo moći da imamo uključenje gospodina Borojevića, on je tamo trenutno u jednom problemu, prosto nije bezbedno ni da bude trenutno tamo, a još manje da se iz ove situacije javlja u program. Ajmo na reklame pa ćemo nastaviti emisiju.
Evo, ako nastavljamo emisiju, prvo ćemo se obratiti deci sa Kosova. Dakle, da, Beograd protestuje protiv nasilja i tako treba da bude. Ne sme da bude nasilja. I jeste inicirano zbog dece. Znam da vi nemate problem sa internetom i da ovo što se vama dešava nije TikTok izazov. Ovo što se vama dešava je potpuno druga priča i zato mi je drago što je i Saša Borojević otišao da vidi našu decu u našoj školi, a kako to izgleda van Beograda, Mladenovca, na celoj teritoriji Srbije. Mislimo na vas i ne samo tako. U Beogradu ima jedna sala, zove se Kolarac, Kolarčeva zadužbina, koja je poznata po koncertima klasične, i to svetske klasične scene, i retko se dešava da ta sala bude na nogama. Pojavila se jedna klinka iz Orahovca i digla Kolarac na noge i ovim vam dajemo do znanja da stvarno mislimo na vas. Jedna klinka Pavlina digla Kolarac na noge, to vam govori i o beogradskoj publici. I ne samo to, ne mislimo samo mi na vas, daleko od toga. Misli na vas Republika Srpska, misli na vas Srbi iz Crne Gore. Pogledajte kako izgledaju maturski dani i ako neko bez potpisa ume da prepozna šta je Kosovska Mitrovica, šta je Podgorica, svaka mu čast, možda po arhitekturi. Ovako izgledaju maturski dani u Crnoj Gori i na Kosovu i Metohiji. Bolji su od nas. Bolji su od nas. I sad ja moram da im kažem, klinci, ne brinite, a nemam hrabrosti da im kažem, klinci, ne brinite, ima neko stariji koji će ovo da reši za vas. Falile reči, proklete bile. Jednostavno, trpljenje. Ponavljam ponovo to. Mora se istrpeti to što se dešava. Nisu samo deca tamo. Kako izgleda to? Ugrožena. Tamo su detinjstva ograđena bodljikavom žicom. Oni odrastaju u tome. Ova moja prijateljica velika, Marijelina Veka, koja je pisala o trgovini organima, ona je 200 srpske dece odvela u Rim da vide šta znači život van bodljikave žice. Šta znači život u slobodi. I to su ti gestovi ljudi nekad koji jednostavno ne možete da ne pustite suzu kad čujete to. Znate da to dete vidi šta znači život van žice. Što je za neko 21. vek je. Cela Evropa gleda to. Cela Evropa je to podržala. Ona pesma koju ste čuli malo pre, general, neke tvoje majci, hvala. Dete iz Orahovca. I peva upravo o komandantu koji je posebnih jedinica policije koji nije ni general, ali je u tim očima, to su div heroji. Ali očekujemo spomenik tom čoveku, malo ko za tog generala Veljka zna. Veljka, da. Pa, nažalost, imamo tu bahatu zaboravnost, zaboravljamo sve što se... Zašto ja pišem o ovome? Meni mnogi kažu šta te zanima, to je prošlo. Nije to prošlo, to traje i dan danas. Dokle god zaboravljamo, nama će se ponavljati neke stvari. A Srbi imaju tu bahatu zaboravnost. Znate, mi smo jame Ercegovačke, mi smo Jasenovac, sva stradališta naša, zbog bratstva jedinstva zaboravljali i ćutali u njima. Retki su ljudi koji su znali priče šta se tamo dešavalo. Ja sam bio zgrožen kad sam čuo da nisu smeli na te jame da odu da odnesu cveće. Mi smo ćutali u Kosovo i Metohiji zbog Evrope, zbog tog prijema u Evropu. Čutali smo o zločinima koji se događali Srbima uvek iznova zbog toga što ćutimo. A upravo ova divna žena Marijelina Veka, o kojoj vam kažem, ona je rekla meni, Dželetoviću, zločin za okružen ćutanje. I svako onaj ko ćuti o zločinu, on je saučesnik u tom zločinu. Jednostavno, o zločinima se više ne sme ćutati nikada više. I nikada više srpska žrtva nijedna ne sme biti uludo i bez imena i prezima. I to je nešto što moramo, ja insistiram na tome, koliko su ruke Tačija, Zmije, Ramoša Haradinaja, ogrezla u srpskoj krvi i to do ramena, ne do lakata. Koliko oni treba da odgovaraju, toliko treba da odgovara međunarodna zajednica. Njoj neko to mora da ponavlja stalno. Vi ste dozvolili lov na Srbe. Jer znate, to je doba mira. Kad su oni koji su pravdu prognali svojih zemalja nama došli da je čine ovde. Taj umnik je došao ovde, a čini pravdu i taj Kvor. Pred njihovim očima je bio lov na Srbe.
u 21. veku. Oni su gledali mirno šta se događa, kako čereče naše ljude. Dozvoljavaju se da se ljudi otimaju svojih kuća. 14 žetelaca u jednom danu pred njihovim očima. Šta su uradili? Kakvu pravdu mi od njih da očekujemo? Oni su na istom, morate shvatiti nešto. Oni su na istom putu. I taj Kfor, i Euleks, i Šiptari. Oni idu ka istom cilju. To je nama jasno. Ja toga da toga svi jasno. Moraju biti svesni. Mislim da jesu. Mislim da je to jedna od rijetkih stvari koja je svima apsolutno jasna. Gospodine Brunović, ono što, taj osjećaj što smo rekli, mi sedimo, pijemo kafi, ćaskamo u Kosovu, to nije tako. Mi imamo i koncerte, mislim da je poslednja, a sigurno će se prevariti, ne računajući manje koncerte određenih muzičkih škola i tako dalje, od velikih zvezda, mislim da je poslednja bila Marija Šerifović i tako dalje, ali postoje te inicijative i oni ne znaju, sede kod nas u studiju i ne znaju odakle da krenu. Da li je u Skupštini mesto ili u Skupštinskom odboru da se to podrži i organizuje? Ja sam se sad uhvatila tog odlaska motorima jer je doktor koji to organizuje to inicirao i nemam drugo za šta da se uhvatim. Kolike su šanse, koliko prostora ima? Bili ste na svim sednicima vezane za Kosovo, videli smo kako izgledaju. Bio sam, naravno, da. Ima li šanse da se bar ovako nešto... Da, uglavnom smo obasuti problemima ove vrste, tako da... Ne stižemo bukvalno da razmišljamo na taj način. Ali imate osjećaj da je Kosovo ovih dana neprikosnoveni prioritet? Naravno. I daleko od toga da sedimo i pijemo kafu i da ne razmišljamo o Kosovu i Metohiji. I to gospodin Dželetović najbolje zna. On je pisao o čuvenom heroju Milošu Ćirkoviću, kome je naša Drina podigla spomenik. Znate tu priču? Ne. To je bio jedan srpski šumar koji je bio specijalac u rezervi 90. godina. I 99. godine jedini odbio da se povuče sa vojskom, policijom. Ostao u selu sam okružen. Ostao je u svom selu. 3000 šiptara. Uz zvuke gusala borio se 15-20 dana. Likvidirao je 18 ili 19 šiptara su našli. Da, njega nikada nisu našli, ni trag u njemu. I mi smo njemu podigli spomenik, naša Drina na moju inicijativu. Podigli smo, gospodin Đeletović, na video je podigli smo. I podići ćemo generalu o kome smo malo čas pričali. I pre neki dan smo otpremili spomenik Slobodanu Miloševiću za Moskvu, naša Drina i Noćni vukovi. I pomogli smo prilikom... Eto, Noćni vukovi, dakle... Pomogli smo prilikom realizacije toga i bit će otkriven. Evo, sad ste nam rekli početkom juna u Moskvi, tako je, na Trgu Evrope. Rusi su konačno shvatili koliko je Slobodan Milošević bio vizionar i prorok. I da se sve ovo danas što se dešava upravo po onome... To je on pokušao da nam kaže. A većina ljudi koja pomaže, ona ne želi da priča o tome. Tako je. Dobro, mi smo kao udruženje pisaca... I na Kolartu smo pravili, tako je. I na Kolartu smo pre par meseci napravili veče, humanitarno veče za Kosovo i sa guslarima, čuvenim narodnim, Vujačićem i sa Markom Šćepanovićem i bio je prisutan Matija Bećković i ja sam se obratio i sva prikupljena sredstva su odneta u Zubin Potok opštinu. Marko je odneo, jer je meni naravno zabranjen pristup već 2 godine na Kosovo. Jer oni vode protiv mene postupak za terorizam i narušavanje ustavnog poretka. Jer sam bio sa svojim radnicima na barikadama. Da se zahvalim našoj Drini, zaista i mi kada radimo ove emisije, jasno je kao dan, pošto obično da objasnim gledalcima, ljudi imaju PR-a koji se javlja na telefon, pa onda piše temelj stranci, službi, organizaciji, pa čekate od ne. Naša Drina ima neke brojeve telefona i javljaju ti se sa, jel može kasnije, jel hitno, ili pričaju sa vama. Dakle, jedna od onoga kakve se mi politike sećamo od ranije. Ne želim Spahiju, profesor Prištinskog univerziteta je na vezi i drago mi je da... Dobro dan, profesore, drago mi je da ste pristali danas da se uključite. Ja ne umem drugačije da vam postavim ovo pitanje, osim šta je ovo, profesore? Pa, to je pokušaj da se uspostavi ustavni poredak Kosova na cijeloj njenoj teritoriji. Do sada, 15 godina od kad je proglašena nezavisnost i kada su gradonačelnici na severnim opštinama Kosova izabrani po kosovskom sistemu, dali zakletvu za odanost kosovskoj državi, ali oni nisu postavili, nijedan od njih nije postavio kosovsku zastavu u zgradama opštine. Mislim, treba imati recimo primer opštine Preševo, koje se nalazi u Srbiju, gde je 90% nastanjeno Albancima, ali
gradonačelnik Preševa, on ima srpsku zastavu u zgradu opštine, teo to on ili nije, ne teo, jel, zato, jel, to je u skladu sa zakonom Republike Srbije u državi u kojoj funkcioniše ta opština. Tako da i u ovom slučaju, recimo na severu Kosova, nije problem, nisu problem gradonačelnici, jel tu je većinsko srpsko stanovništvo i oni mogu da budu i sada, ako bi želeli da organizuju peticiju u određen broj potpisa i odmah moraju da se ispišu izbori i mogu slobodno biti gradonačelnici Srbije u tim opštinama, ali oni ne bi smeli više da skinu kosovsku zastavu sa tih institucija, jel to je određeno zakonom i Ustavom Kosova. Da li ste vi danas čitali izjavu gospodina Lavrova? Ili shvatate koja je pretnja? Dakle, vi ste u prošlom javljanju pre desetak dana vrlo jasno rekli da ste vi suviše mali i da vi morate da sprovodite tuđu politiku i ja vas razumem. Mali ste i pristali ste, predali ste se američkoj politici, NATO-ovoj politici, razumem vas. Ali vi shvatate da sa druge strane veći deo planete podržava Srbiju i Kosovo i Metohiju kao deo Srbije i dalje veći deo planete podržava Rusiju. Jel shvatate u kojoj ste opasnosti? Naravno da je to, da situacija nije baš glatka, i da, ali koji je drugi izbor? Znate, dok je ovde na Kosovu funkcionisala srpska država, ona je napravila pokušaj genocida. Više od 12.000 ljudi, 13.000 ljudi ubijeno, među kojima i 1.133 dete. Zamislite koja je bila tragedija, recimo, u Srbiju kad je ovaj jedan psihopat... Ja ne mogu da dozvolim, nemojte mi zameriti, ali zaista ne mogu da dozvolim da se na srpskoj nacionalnoj televiziji pozivate na genocid koji je demantovan, dakle, od strane skoro celog sveta. To ne mogu da vam dozvolim. Moram da vas pitam gde se sada nalazite? Kosovskoj Mitrovici, u mojoj kancelariji. A inače ste profesor u Prištini? Da, inače sam profesor u Prištini, ali... Htio sam da kažem da ipak, bez obzira kako se to zvao, genocid ili ne zvao, ipak je u pitanju, nije u pitanju 33 dece, ni 133, nego... Nemojte, ako krenemo sa nabrajanjem žrtava, onda imam obavezu da odgovorim iz beogradskog studija, onako kako mi znamo, i onda ćemo otići u jednu krajnost, ne bi ulazila sada u to. Ono što me zanima, da li vi mislite da će ovi protesti oko zgrada opština da prođu sami od sebe i šta je to na šta računate, kako ovo treba da se završi? Treba da se završi dogovorom. Treba da se završi dogovorom koji je već u tijeku. Zašto se pregovara u Briselu? Zašto je predsjednik Vučić i Albin Kurti pristali na nemačko-francuski ovaj plan koji je zapravo zamena veće autonomije za Srbe, za priznanje, prešutno priznanje Kosova od strane Srbije. Tako da, ukoliko želi da se napravi zajednica opštine sa srpskim većinom i u okviru Kosova, a to znači mora da se poštuje integritet i suverenitet Kosova, na što se predsjednik Vučić obavezao. Da, pričat ćemo o tome šta se mora, pretpostavljam se razgovara na drugom nivou. Gospodin Karan ima jedno pitanje za vas, ako budete ljubazni. Gospodine profesore, šta je sa zajednicom srpskih opština? Zašto 10 godina nije formirana? I koji je razlog zašto to nije urađeno? I kažite mi, ako već Albancima nije bila dovoljna široka autonomija u Srbiji, zašto sada Albanci ne dozvoljavaju ni zajednicu srpskih opština koja nije nešto ni blizu onome što je široka autonomija? Ne, kosovska društva se složio s time
da Srbi na Kosovu imaju veću autonomiju od onoga koje inače imaju po kosovskom ustavu. Ako po kosovskom ustavu Srbi imaju zdravstvenu autonomiju, kulturnu i obrazovnu autonomiju. Ali se radi o zatimu... Izvinjavam se, profesore, jel vi znate šta je autonomija? Ne pričamo o kulturnoj autonomiji. Ne pričamo o kulturnoj. Nemojte na drugu stranu sad vodu. Mislim, ja kažem što Srbi sada imaju već kosovskim ustavom, a koje će biti nivo autonomije, to se sad pregovara. To se sad pregovara. Imamo predlog od strane Albina Kurtiju koji je sličan onome koji Srbi imaju u Hrvatskom. Imamo predlog predsjednika Vučića koji je sličan onome koji Srbi imaju u Bosni i Hercegovini. I velika je razlika između ova dva predloga. Sada se očekuje da će posrednici predložiti jednu vrstu autonomiju koja će biti nešto između ovih dva predloga. Koja će biti, to ćemo tek videti i da li će strane prihvatiti to. Profesore, izvinjavam se, profesore. Zajednica srpskih opština je definisana briselskim sporazumom sa svim pojedinostima koje ona podrazumeva. Kakvi sad modeli, kakvi predlozi, razumete? Kad je sve definisano? Sve je definisano. Da, ali taj dogovor iz 2015. godine bio proturečan. Znate što znači proturečan? Jedan član tog dogovora je pisalo, koji su obe strane potpisali, je da ove sve te odredbe trebaju da se provere da je provere Ustavni sud Kosova. Da li su u skladu sa Ustavom Kosova? Ustavni sud Kosova je rekao da te odredbe nisu u skladu sa Ustavom Kosova. Nemojte mi zameriti, malo smo izgubili smisao, nabrajamo institucije koje za nas ne važe, nemaju težinu i značaj. Hvala vam još jednom od srca što ste se uključili. Mi nastavljamo emisiju sa jednim kadrom koji nam je stigao od Saše Borojevića sa Kosova pre, recimo, pola sata. Ajde, možda ću pogrešiti. Ovako reaguju na sve ovo što ste čuli. Ovako reaguju naši ljudi sa Kosova. Ovo je ekskluzivno snimak Saše Borojevića. Ne deluju uplašeno, ali mi ne znamo. Evo vi nam recite. Dakle, ovo je ono srpsko... Ovo jeste srpska reakcija na strah. Ne kažem da smo u potpunosti normalni ako treba da se stavlja jednakost između onoga ako treba da se boji, sedi kući i čeka međunarodnu zaštitu i ovoga. Jel osjećate vi, to su vaši ljudi, Đeletoviću, da se osjeća strah? Šta je ovo? Savladati strah je hrabrost. A ne odsustvo straha ako ga nema. Znači, strah je normalna pojava. Brine to o toj deci, brine to o ocu, majici, o rodbini, o familiji, o svima. Ali taj narod nema kud. Znate, došli su mu u kuću. Nije on otišao negde pa ga teraju. Nego u njegovu kuću su došli i teraju ga sad iz kuće. I ovaj će mu kaže, neće oni dugo da ostanu u tvojoj kući. Te priče smo čuli sve. Te priče se samo ponavljaju kod Srba. Znači jednostavno im treba reći marš iz moje kuće. I na lep način ovako, pesmom, kolom, igrom, ne dati gradonačelniku da izađe, ignorisati ih u svim varijantama i bilo gde da se pojave. Znači da osete da nisu dobrodošli tamo i ovi i oni. Gledajte, treba iskoristiti to, mi smo o tome razgovarali ovde, ti ljudi koji su sada formalno zaposleni u toj opštini. Preko 500 ljudi ima koji su sad dobili otkaz. Ne znam koliko hiljada dece ne ide u školu. Ovaj Leposavić koji ste malo preprikazali, gde je zgrada opštine, tu su u okruženju i osnovna škola i srednja škola, obdanište, jaslice, sve je tu. To ništa ne funkcioniše ako je bodljikava žica i duge cevi okolo. Znate, to stravično izgleda 21. veka, o čemu mi pričamo. To nije negde tamo. E, nas upravo to metodom kuvane žabe naučili da je to negde tamo. Ne, to je naš narod, srpski narod.
Imamo uključenje sa Kosova, koliko sam razumela, Kosovska Mitrovica. Dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Dobar dan, Suzana iz Kosovske Mitrovice. Poštovanje, Suzana. Šta se dešava u Mitrovici? Pa, trenutno je mirno, situacija je napeta, ali naučili smo mi Srbina takvu situaciju. Htela sam samo pozdrav za sve vas u studiju i mislim da previše znaš da je ti ovom profesoru iz Prištine i onom što kaže nije Šiptar nego Šćiptar. Mislim, ne znam kakvi pregovori se vrše s njima kad su sva ljudska prava ugrožena na Kosovu. Prvenstveno nas Srba, što se tiče Kvora i Euleksa, moj suprug je uhapšen 15. decembra, koji je bio radnik kosovske policije. Znači, on je 2013. godine integrisan u kosovskoj policiji i 9 godina je radio u njihovoj službi. Kada je skinuo uniformu, uhapšen je posle. 6 mjeseci nalazi se u Podujevu. Čovek koji ima dijabetes 27,8 jedinica, koji ima cirozu u jetru, koji je 24 dana bio bez jedne terapije, bez jednog leka. Čekajte, on je sada 6 mjeseci u zatvoru. A njihovi UČK borci šetaju javno kroz Srbiju i tako i letuju. I slušam ove pregovore. Nisam vas najbolje razumela. Znači, on je 6 mjeseci već u zatvoru. Pod kojim izgovorom su ga uhapsili? Navodno ga terete za neke ratne zločine. Kao i gospodine Braunović, jel? Albanac. Znači, koje su šanse da ko učestvuje u njegovom oslobađanju i da li se nazire kraj? Ne. Ne, ne nazire se ništa. Produžuju po 2 mjeseca. On je već 6 mjeseci u pritvoru sa nekim lažnim svedocima, lažnim optužbama. Ne, niti ima pravde, niti ima... Mi znamo da se još Srbo na Kosovu nalazi isto u zatvoru pod istim lažnim izgovorima. Da li ste u kontaktu sa nekim ko možda može da mu pomogne? Neko ko je već prošao kroz to sa nekim iz centralne Srbije? Znate kako, u našem slučaju ključne kancelarije za Kosovo i Metohije. Međutim, mi smo se, ja to baš kažem zbog tih prava, ljudskih prava, znači mi smo se obraćali na 100 mailova i Kvoru i Euleksu i ambasadama, znači svim ambasadama i američkim i engleskim i nemačkim i Kvinti, pisali smo pismo Kurtiju. Znači, mi dan danas nijedan odgovor nismo dobili od nikoga. A imate porodicu? Da, imam. Živim u Bošnjačkoj Mahali sama sa ćerkom. Ko sada vodi računa o vama? Od čega živite? Molim? Ko sada vodi računa o vama? Od čega živite? Ja primam suprugovu penziju. Mislim da ste nam sve rekli. Mogu samo da vam se zahvalim na uključenju. Evo, imate priliku da joj objasnite i odgovorite. Njen muž je u zatvoru, ona je sama kući s ćerkom, a mi... Ono što Srbija treba da uradi, to je da podhitno traži ponavljanje izbora. Nigde u zapadnim demokratijama nema da za 3% glasova u 4 srpske opštine. Mislio sam, ako možemo prvo ovoj ženi za ovog čoveka u zatvoru, 6. mjesec i dijabetičar u zatvoru, to nije naivno. To je praktično smrtna presuda. Šta da joj kažemo? Pa, naprosto, Srbi moraju da se bore. Mora postojati... Kako? Evo, ona je sad zvala, moli pomoć i mi kažemo, borite se. Institucije moraju da funkcionišu, a sve polazi od, dakle, državnog režima i stava države. Ne možemo mi, Jovana, kao individue, da nekome izađemo u susret i pomognemo. Znači, to su neke... Možda možemo, nema njih mnogo, jedan po jedan. Ali čekajte, to su neke institucionalna pitanja. Ako rešimo jedan slučaj, pojavit će se još 999. I rešit ćemo 999. Ali zašto imamo državu? Pa ja vas pitam, dakle, šta kažete ove ženi? Upravo vam kažem, znači, mi moramo da tražimo da se ti izbori na Kosovo i Metohiji ponište, jer ni u jednoj zapadnoj demokratiji nemate sa 3% glasova da vladate, osim situacije bila u Afganistanu. Ne znam koliko se to tiče, ona zove iz Kosovske Mitrovice, koliko se to tiče zatvora u kom je njen muž. Ovo što ste vi sada rekli je već pomenuto u emisiji. Da, treba, ili sam profesor je rekao iz Prištine napravite peticiju, ponovite izbore. Pa mi moramo da tražimo i zajednicu srpskih opština pored toga i ne onako kako oni žele, ne onako kako... Tu se ne slažu baš svi, ali dobro, ako vi tako mislite... Pa čekajte, molim vas, vi ste sada pustili i ne dozvoljavate da kažem reč.
Znači, ono što sam htjela na početku i sve posledice toga, sve se nadovezuje jedno na drugo. Zato što nije odgovor za ove ljude koji se javljaju. Pa, ali kako mislite da odgovorimo mi? Ne možemo na taj način da razgovaramo. Mi moramo biti svesni zapadne propagande u ovom slučaju. Pa mislim da ova žena sad koja sedi kući s ćerkom i s njegovom penzijom ne razmišlja mnogo o zapadnoj propagandi. Ali vidite, država mora o tome da razmišlja. Znači, moramo rešiti stvari u korenu, moramo znati ko smo, istorija je učiteljica života, mi moramo učiti na greškama koje smo počinili u prošlosti i, dakle, državno rukovodstvo mora doneti ključne odluke za zaštitu srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i, kao što sam rekla, nijedan Srbin u Srbiji, njegov život nije vredniji od života Srbina sa Kosova i Metohije. Pa zašto onda da je moj muž u zatvoru lažno optužen 6 meseci, dijabetičar bez lekova, ja bi imala pravdu, mogu da vam garantujem. Odnala bi mu insulin, obilazila bi ga, posle nekog vremena i istrage bio bi pušten. Evo, vi kažete da njen život, život njenog muža, nije manje vredan. Kako sad? Pa čekajte, ja ne mogu taj problem da rešim, ja lično. Vi tražite od mene. Hajde, pitam ja vas. Ne, tražim od vas stranački predlog. Ja kao novinar ne. Vi kao političar, da. Apsolutno, pa evo, izvolite stranački predlog. Upravo je ono što sam pričala. Moraju se... Da krenete od institucije, pa... Vidite, ali ne možemo mi dozvoliti da nam se individualni slučajevi gomilaju i mi da tražimo rešenje individualno, moramo u korenu. Nećete mi zamiriti, nije poređenje radi, ali je činjenica da kada smo sa istom pričom zvali našu Drinu, isto za jednog gledalca, tražili posao za jednu devojku na Kosovo, tražili pare za struju, za neku decu tamo iz okoline Beograda i tako dalje. Pomozite nam individualno, pa vi kasnije u radno vreme političko rešavajte i institucionalno. Ali moramo od nečega da krenemo. I vi ste, Dželjetoviću, mislim, dobacili da može individualno. Nema njih 100.000 u zatvorima na Kosovu. Evo ga, jedan, ima dvoje. Pa evo, mi smo pesnici. Šta mi možemo da odnesemo dole sem knjiga i te tople reči? I to što skupimo, mi odnesemo, odemo. I znate šta je tu... Ali mi se neki put čini da je više od onih, od mnogih. Ne, znate šta je najvažnije tu? Što kad odete tamo, mi odemo među njih da ih kuražimo da ostanu tamo. Da. Da dobiju volju, nadu. Kad odemo i pričamo s njima, mi shvatimo da oni nas kuraže. Da oni nama daju veru i nadu. Jer znate, oni znaju gde su. I znaju koliko je to njihovo. I znaju da neće odatle. Oni su istrajni u toj nameri da tamo ostanu. Jednostavno, mi kad god odemo tamo, a ja idem, hvala Bogu, kad god mogu, to je narod svestan svega toga. I šta brani, znate, mnogi danas po Beogradu ne osjećaju ni šta znači otadžbina pesma, ni šta znači Simonida pesma, ni Banovi Strahinja, jer možda nisu ni pročitali. I to je moguće. A poenta priče, ne možete biti čovek ako niste kompletna ličnost. Ako niste pročitali Banovi Strahinja. Ne možete otadžbinu doživjeti na način ako niste čitali neke stvari. To je sve stvar tradicije, vaspitanja, poštovanja svega. A upravo je to na Kosovu tamo najizrazitije. Tamo se odrasta u totalno drugim uslovima. Gde gosti imali Srbe, da su morali da brane to svoje srpstvo. U svim krajinama, na Kosovu i Metohiji, bilo gde. To su ljudi koji su drugačije kova, koji pišu ćirilicom, koji znaju šta je zastava, znaju šta je čas, šta je obraz. To su priče i ja vam kažem za te ljude dole. To su neizmjerno hrabri ljudi, pogotovo žene. Žene su vučice tamo. Yes. To su žene koje ne možete ih oterati odatle. Bez obzira ko to hoće i koja sila. Jer to je njihova kuća, znate. To je poenta priče. I ta sila koju oni imaju, oni samo kažu iza nema, ili deli što kaže, iza je Srbija. Oni su Srbija u stvari. Znači, taj poslednji bedem, ja sam u pesmi rekao, poslednji bedem još nije pao. A svi su od njega ruke digli. To je bilo kad su bili prepušteni sami sebi, kad su branili most na Ibru. Srbija, tadašnja Srbija koju ste pomenuli, dosmanlijska, kako je već bila ona vlast. Oni su okrenuli leđa od Kosova i Metohije. Dozvolili su sve što je mogla se dozvoli. I dali. I utrkivali se da daju nešto što im niko nije tražio nikada. Tako je. A Kosova i Metohije jednostavno, kažem i ponavljam, drznuli su se da otmu nešto što ne može da se otme. A upravo je to taj prostor.
On je tamo omeđen Božurima, on je omeđen tim bojem. To je zavet naš. Znate, mi smo se tu odlučili kome ćemo carstvu se prikloniti. I mi smo odlučili tu dušu da imamo. I to je nešto što razlikuje srpski narod od mnogih naroda. Znate, i priče ameba ovog onog, mi imamo Nemanjiće, mi imamo dokaze koje možete da pipnete rukom. E, te dokaze su oni rušili. 135 srpskih svetinja u jednom pogromu, pred očima cele međunarodne zajednice, koja je sve to gledala. E, zamislite sada ko je to gledala, pa šta je ovo za nju? Ništa. Ovo je za... I Šiptari ne priznaju UMNIK. Oni samo gledaju KFOR. Jer UMNIK su Ujedinjene nacije. Oni sve rade dobro, planski i proračun. I nema slučajnosti. Sećate se ono kod vas u emisiji kad kaže posloga sveštenik. Da kaže. Da. Izrekne laž na koju bi Gebers mu pozavideo. Ali oni su instruirani time. Kako reče gospodin Karan za ono, imaju dobre učitelje. Pa dok sam izučavao Račak i još neke slučajeve, njima su te rovove gde će se kopaju, govorili vrhunski vojni stručnjaci. Znate, ljudi su se zadivili gde se nalaze sve rovovi iza Račka. Na najboljem mestu vojnom koje je moglo da bude, to sigurno jedan Šiptar seljak nije mogao da osmisli. Tako da iza svega ovoga ne stoje oni, stoje jedna velika sila, mi smo svesni toga, ali ja kažem, ničija nije dozorela, neće ni njihova, tako da... Imamo uključenje iz Leške, dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan, drago mi je da ste na vezi, vidim da su veze lošije. Halo, da li se čujemo? U programu ste, čujemo vas, izvolite. E, hvala lijepo, ja sam samo htjela da vas sve pozdravim u studiju. Zovem iz Leška, kao što ste rekli. Jovana, drago mi je, gledam vašu emisiju stalno. Ovaj gospodin književnik, šta je već rekao za nas žene sa Kosova, to je bio sasvim u pravu da smo dosta jake. Ja sam inače Pećanka, moji su, kao što znate, izbegli sa Kosova. Ja sam ostala na Kosovo, ovde sam udata, ovde živim. Ne radim nigde ni ja, ni moj muž. Od čega živite? Mojeg dedu su ubili Šiptari. Mog oca su proterali Šiptari. Moja braća nemaju gde da se vrate. Ja sam jedina ostala ovde još i odavde ne idem nigde, bez obzira što moj muž je nesposoban, ima šipku nogu, ranjen je bio na planini jednoj ovde kad je bilo za vreme 99. Pomalo može sad nešto od neki dinara da zaradi, ali sve je to teško. Znači, sve oni to koju nameru imaju, Šiptari, oni su Šiptari, nema ni Č, ni Č. Evo ja vam obećavam da ću dati sve od sebe da me više niko ne ispravi. Ja vas stvarno ne čujem, samo sam htjela da vam izrazim veliku želju da mi ostajemo na svome, nećemo se predati do zadnjeg. Hvala vam. Hvala vam pre svega na uključenju. Evo, čuli ste, šta je to što treba sada da im kažemo da ostanu mirni i da im damo do znanja? Stvarno mi mislimo na njih. Mi u ovom momentu, dakle, jedino što možemo da učinimo, jedino što je ispravno jeste da sve od sebe damo da oni ostanu dole. I da im pomognemo. I ono što je vrlo bitno... Ali to se radi jedan po jedan i vi znate i vi to... Tako. I ono što je vrlo bitno, da se ne lažemo, znači, nije nas proterao sa Kosova i Metohije ni NATO naoružanje, ni šiptarski teroristi, već natalitet. I mi na tome moramo da radimo pre svega, to jest moraju da rade. Dosta dece imate priliku da vidite. Nama su zamukla kolevka i sela svuda po Srbiji, ne na Kosovo. Tako je, tako je. To je jedino oružje koje ćemo mi moći da iskoristimo i da ih vratimo. A tamo je najveći natalitet u Srba, na Kosovo i Metohiji, to ga znate. I najveći pad beleže Albanci. A nas je proterao s Kosovo i Metohiji upravo natalitet. Šta je rekao onaj? To je jedina istina. Čime su nas pobedili? To je čitavo i Srbiji. Dobro, ali na Kosovo je najveći natalitet, moramo i to da kažemo. Dakle, jedini porast beležen u natalitetu, u strani najveći porast je na Kosovo i Metohiji među Srbima. To znači da su oni apsolutno svesni, kao što su svesni svega i kao što sve rade ispravno kako treba. I to rade i to su zaista ljudi. Opet da kažem heroji i zaista želim da ih pozdravim ovom prilikom sve i da im kažem da mogu uvek da računaju na nas. I vama da se zahvalim za ovu emisiju.
iz ovog romana što je pomenuo gospodin za jednu staricu. Znate šta ona odgovara kad dolazi da je tera sa ognjišta? Ona kaže, ja sam sada ovde, ja sam bila ovde i ja ću biti ovde. I kraj priče. I samo je namignula kad su došli da je ubiju i to je... Ali je to rečeno njima u lice. A tad ćemo mi vratiti Kosovo i Metohiju. To se ne dovodi u pitanje. Ajmo da vidimo, na tom putu se desila i ta izjava Lavrova. Ja vas molim da prokomentarišete zašto danas, koju to težinu ima i ko je taj koji sluša Lavrova šta priča o novom žarištu u Evropi. Pazite, vezano za tu izjavu, treba da imamo na umu dve mogućnosti budućih događaja. Cilj Kurtija, a ne samo njega, nego i Zapad polako shvata tu situaciju, da jednostavno ne postoji način priznanja Kosova i Metohije, Kosova kao države, bez da se Kosovo i Metohija etnički očisti od Srba. Prvi je način taj tihi egzodus i zato se sukcesivno ponavljaju ovi pritisci, napadi. O tome pričamo otkad uopšte pričamo o Kosovu, o tim napadima. Imaju kontinuitet i moraju da imaju kontinuitet zato što ni jedan Srbin ne sme da zaspe tamo, a da nema na umu da te noći može nešto da se dogodi. Sve više uviđaju oni da ipak taj tihi egzodus neće dati rezultate upravo zbog ove čvrstine i tvrdoće tog srpskog naroda na tom podneblju, koji je zaista karakterističan i naša velika šansa da zadržimo Kosovo i Metohiju. I oni sada sve više rade, paralelno sa tim nekim mirnim načinom da nas pobede i proteraju, paralelno rade na pripremi stvarno one kosovske oluje i onog pogroma i proterivanja masovno. I to moramo uvijek imati na umu. Zato, zašto bi oni pravili sada nekakvu vojsku Kosova i naoružavali je, obučavali je, protiv koga će ona da se upotrebi? U ostalom, ona je potrebna zašto? Zato da ispadne da Srbija ratuje protiv nekakve prištinske paravojske. A tu će doći ko zna ko. Namestit će nam proksi rat, koji može da bude dug, neće to biti tek tako i zato je naš državni vrh i vojni vrh oprezan kada treba ući u te sukobe. To je tu prištinska paravojska, to bi mi rešili za par dana, to bi bilo rešeno. Ali ne možemo mi to da uđemo u sukob i da računamo da ćemo mi to vojno rešiti u nekom sukobu sa NATO paktom. Nećemo. Ali nam ne bi bio prvi put. A ne bi bilo ni prvi put da uđemo. Što se tiče one žene, ako mogu samo nešto da kažem. Ajde, molim vas, imamo minuto. Pazite, sećate li se vi situacije kada su Kurti i drugi zločinci bili pušteni kod nas u zatvoru? Sećam se. Pustio ih je Koštunica. Jeste. Ali znate šta je tome prethodilo? To je bio strahovit pritisak ovih stranih faktora, humanitarnih koje kakvi organizacija, to je bio pritisak toliki da na kraju je Koštunica i odlučili da ih puste. Zašto sada mi ne pravimo istu vrstu pritiska, neka je jedan čovjek u pitanju, ali neće biti jedan. Oni će koristiti te mehanizme. I govorio sam već u ovim emisijama da nije štos, tako da kažem, uhapsiti krivog čoveka, nego nevinog čoveka. To ostavlja mnogo veći psihološki efekat na sve ostale Srbe, koji kažu, ja nisam ništa uradio, ali ja ću sutra doći na red. I to je cilj, da se tako razmišlja. I dobro im ide, gospodine Karen. Dakle, na nama je da vršimo pritisak, to je već odgovor, onako kako su vršili na nas, da se Kurti i drugari puste iz zatvora u vreme kada je Koštunica to morao da potpiše. Meni ostaje da vam se zahvalim na ovom gostovanju. Videli ste, vidjet ćete u buduće da ovo jeste prioritet među temama kada god je u pitanju bezbednost bilo koga našeg deteta, bez obzira da li se njim ide do tog deteta dvojkom, 26-icom ili lastom.
Mi nastavljamo emisiju s gostovanjem iz kompanije BioStil.